Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV. Pozdrav dobri ljudi, gdje god bili. Evo, nismo ni krenuli, brate Rade, lupio donaciju, hvala brate, živi bio ti meni 100 godina. Sad čekamo samo par trenutaka, da vidim da li se čujem, da li se vidim, da li je sve u redu. Opet sam nešto zbrzo, verovali ili ne, ljudi moji, ja sam uhvatio sebe, brate, da sam gledao večiti derbi danas, znači, prsla mi lobanja, ne znam što vam kažem, ja u ovom ludilu gledam ta stranja, ali dobro, Srblje danas zadovoljno, 60% srećno, 40% smoreno, dobili leba i gara, tako da, evo, i večeras dobit ćete malo lajva, da se malo družimo, ko mene na kanalu su svi redom, tako da ovdje nema podela nikakvih. Nek ste mi živi i zdravi. Prema što krenemo, želim da se zahvalim svim članovima kanala. Evo da vam pokažem ovako moje članove kanala, ljudi su stvarno zaslužili. Evo pokazat ću vam, to nije sve. Evo još jedna grupa i još jedna grupa i želim ovako da se zahvalim mom prijatelju sa Instagrama Marku Đ, koji mi je napravio nešto jako zanimljivo, pa mi vi napišite da li vam se to sviđa. Evo, samo da smanjim malo ovu moju muziku, zato što me ovo iznenadilo jako. Što sam dobio, samo trenutak. Da pozdravim ovako ljude pojedinačno. Rade, brate, hvala, rekao sam. Smederevo, pozdrav, Chris Jones, pozdrav, brate moj. Nekad sam bio mlađi, čekao sam serije, kad će početi, sad samo Sarpija. Hvala, brate moji. Sale, pozdrav Sale, Vladimire, pozdrav Komerius, pozdrav Đorđe, pozdrav Bokice, pozdrav Aleksandar, pozdrav Damir Kasić, pozdrav i Jelena, pozdrav Jelena, Maharadža, brat, pozdrav. Pozdrav za tebe i tvoje Bangladeš City iz Kašmira, Trstenika, pozdrav ljudi. Samo da vidim da li se čujem. Evo ovako, da vam pustim nešto. Kratko je. Meni se jako svidjelo, ovo mi je stiglo bukvalno pola sata pred live, tako da sam bio oduševljen. Evo. Realne recenzije, brate, kamere, noću teški uslovi, sve puca. Iz Kaludjerice do Bangladeša, priča se zna, prebacivanje sa senzora na senzor, to je ta moć. Jabučari plaču, Android je tata. Jabučari plaču, Android je tata. Imamo sve, Android je tata. Android je tata, Android je tata. Recenzije, brate, Sarpi TV, realne recenzije, brate. Evo, brate, hvala ti na ove, baš si me obradao. Malo za promjenu, dobio sam malo neke muzikice, radi se na tome, bit će novi, vjerojatno neki intro, outro, tako da. Napišite mi dole, vam se sviđa kako vam deluje ovaj rap fazon. Kaže, brat, Srđan Dimitrijević, pozdrav. Pozdrav iz Kaluđerice, evo ga, moji prijatelji iz Kaluđerice. Marko Milovanović, pozdrav Mare Care, brati. Bio sam pre neki dan kod jednog mog prijatelja u Kaluđerici, nameštao sam onaj Redmi Note 15 Pro Plus. Znači, on živi u centru Kaluđerice, znači, sjajno je, ne znam da li imam ovdje neku fotku da vam pokažem, onako lepo, vidi se crkva, vidi se naselje, nije koliko od mene, ovdje bukvalno kraj Bangladeša, ali jedino što mi se nije svidjelo, znači oduševio sam se, kako se vidi, ne znam, on je na 3. spratu, ali brate, i kod njega smrdi kida, brate, kida Bangladeš, Srba Dimitrijević, pozdrav, brate moj, Anel Kosović, pozdrav Anele, kaže, šta misliš o kupovini Redmi K90 Pro, opet si mu uplašio, brate, Redmi 90 Pro Max, pravo ti kažem, nemam pojma uopšte koji je to telefon. Ranije sam to pratio, sad te azijske nazive ne znam, mora da mi kažeš na globalu šta je, vjerojatno misliš neki Poco, ili da sad čekam novi model na jesen, pošto imam OnePlus 11 u odličnom stanju. Nemam pojma, brate, posle OnePlus 11 nekako mi je teško da ti kažem da uzmeš neki Redmi, jedino ako nije onaj Poco, brate, onaj Ultra. Tako da,
napiši mi dole, ne mogu sada ipak u glavi je, brate, stari hard disk, onaj mehanički što krlja, brate. I dosta onih sektora je skrljano. Evo, živeli svima, pijem neki sok od jabuke. Neki. Kao što kaže jedan youtuber, on kaže neko pivo, ja kažem neki sok. Prazno, pa ako me se sete za dan bezbednosti, mogli bi da časte. Raspoložen sam. Iako mi je Partizan izgubio, ali bole me briga. Nisam ni očekivao ništa drugo. RC Pro, radi pozdrav, ajmo naši pozdrav, koji god da su naši. Mega Kareli, pozdrav Sarpi, pozdrav Mega Kareli, Stefan, Ristin, pozdrav iz Pančeva. Rade, brate, evo za početak da se pohvalim da sam kupio OnePlus Watch 3, sutra mi stiže. Brate, što kaže, javi ove utiske kakav je OnePlus Watch 3, pravo ti kažem, nisam ni znao da OnePlus ima neki Watch, pogotovo što to nešto ja ni ne pratim, iskreno ti budem. Savke, brat, pozdrav. Daniel Kalinovski, danas sam se malo sprdao sa jednim na videu ovom prethodnom što sam imao recenziju, pa ne znam, čovjek me optuživo da sam ostrašćeni Samsung, ostrašćeni Samsungovac, jako me zamenio verovatno za mobila, ja Samsung nisam radio, to jest koristio više sigurno od pola godine, ali dobro, neki živi zdrav. Što kaže Bokica, ovo je dobro za intro, bit će to još bolje, ovo je tek započet projekat, tako da, brate, Srba Dimitrijević, super spot, to je tek početak da me čovjek zagulica, verovatno, nadam se da neće mnogo da mi uzme para, brate Marko, ali zaslužuje svaka mu čast. Eto, potrudio se, napravio me nešto i razveselio me, mada sam poprilično bio skenjan, da vam pravo kažem. Aha, Avenzis kaže, pozdrav Sarpi, da li je u planu za test novi? Ako bi ti sad rekao Poco F8 8 Pro, ja nemam nikakav plan, verovati ili ne, znači meni kad naleti ja tad testiram, znači planove nemam, nažalost ne mogu ni da ih pravim, kad naleti nešto povoljno ili ako mi neko ustupi, radimo, nije nikakav problem, a sad da ja nešto planiram da radim, veruj mi, znači što se tiče analitike kanala, gledanosti i nešto, znači najbolje bi prolazili Honor, Xiaomi i Samsung, ovo sve drugo i nekog nešto ne zanima, naprimjer mene zanima OnePlus, mene zanima, ne znam, Vivo, tu sam najviše uložio i para i vremena i živaca i svega, a to je najmanje gledano, tako da kad bi gledao tako neke stvari, to verovatno bi samo Samsung snimao. Tako da vidjet ćemo, vrate, nisam snimao Poca dugo, želeo bi stvarno Poca da testiram Motorola, nisam snimao prošle cele godine, tako da eto, to su mi neki prioriteti. Evo, šta se desilo prethodne nedelje, čak, ne znam ako ste ispratili što je izašao onaj Pixel 10a, čak je i Marquez rekao onako otprilike u uvijenu u oblandu da je to, ne znam šta da kažem, bojim se da će i Samsung da krene sa tim, pošto Xiaomi je već krenuo sa tim nekom Redmi Note serijom, znači nemam pojma, ne znam šta da kažem, majke mi izbace nov telefon, svi su krenuli putevima jabuke. Prvo kad jabuka digla cene, svi su krenuli da dižu cene, onda kad je Apple izbacio, znači punjače, svi su to prihvatili. I onda su prihvatili to da se ne menja dizajn, da je sve isto, da izbacuju svake godine štancuju nove modele, a da nas bukvalno prave budalama, da nas šišuju, pa ne znam, stvarno ko je lud da kupi sad, na primjer, Pixel 10, neki živi zdrav, možda, ok, ako ista cena sa Pixelom 9, pa sad ti prelaziš sa Pixela 7 ili tako nekog, pa da pređeš na 10a, ali da ti kupiš 10a, telefon isti kao i prethodni, bukvalno identičan izgled, 95% telefona, sve je isto, kamere su iste, žali Bože, ali eto, ja očekujem to iskreno bude mi od Samsunga. Sad kad bude Samsung izbacio svoje modele, isto to očekujem. Da bukvalno nam uvaljuju muda za bubrige i to je to. Ali dobro. I onda meni kažu, ja sam ostrašćeni Samsungovac. Anel Kosović kaže, to je Poco F8 Ultra, pretpostavljao sam, brate moji. Pa mislim, jako zanimljivo, zašto ne, nisam imao F7 Ultra, mada video sam, čuo sam da su nekim recenzentima crkavali F7 Ultra prošle godine i to novi telefoni, tako da ne znam šta bih rekao. Nadam se da ove godine
su poradili malo na kontroli kvaliteta tih telefona, da nije klasična ono hiperprodukcija Xiaomi-eva i ja ne znam stvarno poentu. Evo, to je moj prijatelj, mi je dao, ustupio mi telefon i on je mene, ne znam, 17 puta pitao šta misliš o ovom ili onom, koji da uzem telefon i ja šta sam mu rekao, na primjer, ko je da uzme, on je uzeo taj. I onda kad ga je uzeo, kad ga je dao meni, pre neki dan sam došao kod njega da mu podesim taj telefon. Znači on i dalje mene pita, a šta misliš za telefon, šta misliš o telefonu, jer misliš da sam se zeznuo, ali mislim da nisam. Znači ja ne znam zašto ljudi imaju tu potrebu kada odaberu nešto da im neko potvrdi, da dobiju pečat, ono bukvalno. Sada žele svi pečat od mene za bilo koji model telefona. Ja sam njemu rekao, on koristi čovjek Redmi Note 9 Pro, njemu je ovo svemirski brod. Ali sam mu rekao, konkretno, mogu si da uzmeš ovo ili ono, vidim, tebi je ovo super što se tiče pretplate, što se tiče svega. Tako da ono, brate, što ti mene pitaš, brate mili? Ako je to tebi super kombinacija, super priča, brate, uživaj u telefonu. I onda u razgovoru sa njim ja provalim da on je u suštini od onih manje zahtjevnih korisnika koji čovjek nema pojma ništa ne zna. On zna da se javi na telefon, možda zna da pusti YouTube i to je sve, tu se završava svako njegovo znanje, on ne zna čovjek ni mail da pošalje, ni da ga primi, ni nemam pojma. Ok, nije to ništa, ne znam, strašno, jednostavno čovjeka to ne zanima i onda njemu svaki telefon super. On ne bi menjao ni Redmi Note 9 Pro da mu nije crkla kamera. Eto, znači njemu i taj telefon super, 6 godina ga nosi. Tako da ono. Chris Jones kaže, koji telefon po tebi ima najglasnije zvučnike, da baš rock. Brate, evo, na primer, ne mogu da sada se setim, ovaj Redmi Note 15 Pro Plus, znači njegovi zvučnici roksuju, znači za sve pare. Znači ne pričamo o kvalitetu zvuka, zato što tu nisam merodavan, zato što ja se ne razumem u kvalitet zvuka. Meni je bitno da to gruva, brate mili, sad. Nikad ja nisam imao neku ekstra opremu, neki ekstra zvučnik, imam onaj Bluetooth veliki zvučnik koji je Kinez, neki najjeftiniji. Znači ja nemam skupu neku opremu ili da sam koristio neke skupe slušalice, da sam se bavio nekim audijom, nemam pojma, pa sad ja da mogu da razaznam kvalitet zvuka. Meni je bitno da to gruva, da se čuje, ono, seljački što se kaže, sad ga izbacim na terasu, da odvrnem do daske, ili kad sedimo ono, s drugarima da pustim neku muziku, meni Xiaomi Redmi Note 15 Pro Plus gruva, vrati. I onaj prethodni isto gruva, ali ovaj, na primjer, to sam provalio, kad pustiš ono gruva za sve pare, vrati. Ha, Rade, jeste, Somersby. Mislim da jeste. Pa možda i nije ta marka, ali to je ta priča. Kupio sam nešto u Lindiji, brate. Ako misliš na to. Pozdrav za Šandora, brata. Evo, kaže Anel, upravo poko F8 Ultra. Brate, jel si imao, jel ti Anel imaš taj telefon ili samo onako iz recenzija? Zato što danas evo jedan konkretno priča kako je, ne znam, Redmi Note 15 Pro Plus telefon, ma nemam pojma, vrhunski. Ja ga pitam onako, druži, jel ga ti imaš? Kaže, nemam, čuo sam od, ne znam, nekih drugara, nemam pojma. To što si ti čuo, to ti isto kao kad bi ovaj moj prijatelj sutra rekao nekom, kad bi ga neko pitao kakav je ovaj telefon, pa njemu je vrh, zato što on čovjek i ne zna za bolje, on, tako da ono, nemam pojma. Mislim, ne sumnjam uopšte da taj ima glasne zvučnike, ali ako mu je to sva, kako se zove, sve što on ima da ponudi, mene taj telefon onda ni ne zanima, iskreno da ti budem. Ja uglavnom muziku slušam preko slušalica, a kući, ako bi slušao muziku, slušam preko laptopa, imam ipak Bang & Olufsen zvučnike i imam neki kineski Bluetooth, tako da eto. Bog ti pomogao, Kimi. Živković, pozdrav Živkoviću. Pozdrav Mirza, legendo, gde si Mirza, brate? Damir kaže, Sarpi uskoro, S26 serija izlazi, A57 čini mi se isto uskoro, pa verovatno, ali to kažem, ne bi volao da budu ko Pixel, znači, ali pretpostavljam, nemaju oni šta previše nama da ponude, ono što pričamo iz live u live, šta imaju oni više nama da ponude, kod da su, na primjer, prethodni modeli bili loši, bili su super, šta imaju sad oni da ponude, pa da nateruju nekoga sa prethodnog modela da pređe na ovaj, čak mi kažu ljudi da su i ovi neki eminentni recenzenti kod nas isto krenuli da pričaju ovu moju priču koju ja pričam od kako imam ovaj kanal, nemojte ljudi da bacate pare, ne prelazite sa modela na modelo, sve to neka prevara, čak čujem, mislim, ne pratim Čmark i tako ta ekipa i oni su krenuli u uvijenu da pričaju, pa znaš kao,
nije najbolja kupovina, ne znam, ono, ovi najnoviji modeli, zato što jednostavno nemam pojma više, ne veruje niko, više niko ne veruje u tu priču. Mislim, samo lud čovjek može da poveruje da, ne znam, se isplati preći sa prethodnog modela na najnoviji model. Znači, ok, da sačekamo bar 3 do 4 godine, ok, ali da prelaziš ti s modela na model, to mogu ljudi samo, ono što ja kažem, demonizovani ljudi koji ja, ono, znači ja sam demonizovan. Tako da normalan čovjek nema razloga to da radi uopšte. Mitar Petrović, pozdrav Mitre, kaže Videk Pixel 8 Pro s jednim mrtvim pikselom sa strane dužine 4 mm za 220 €, uzeo bi ga zbog kamera. Ko, brate, ako ti tu ne smeta, uzmi ga, brate. Za 220 €, brate, imaš vrhunske kamere, ono, što ne možeš ti da ni jedan ovaj kršić, što bi ja rekao, simpatični kršić. A šta možeš kupiš za 220 €? Relativno kršića, brate. Pozdrav za tatu iz Stuttgarta, gde si tata iz Stuttgarta? Još samo mi se neka mama javi, brate. Jesse Kimi, pravi si krimi, brate. Jesse tata mata. Sine Mitre, uživaj s pikselom mrtvim. Mrtvim pikselom. Sale Pavlović kaže Poco F8 Ultra u Mi Srbija, zvanična cena 638 €, da li je to dobra cena kod zvaničnog prodavca? Pa otkud znam, brate mili, da li je dobra cena. Evo, na primjer, šta je zanimljivo? Ispod recenzije za ovaj Redmi Note 15 Pro Plus piše mi čovjek koji koristi taj telefon, koji je kupio u nekoj zvaničnoj radnji, znači nije ga uzeo kod operatera, i ja sam ga pitao da li može da pokrene Gemini, kaže da može. Ja sam, na primjer, pokazao da Gemini ne može da se pokrene preko ikone, što je meni neverovatno, onda sam vratio na fabrička podešavanja i ponovo to nije moglo. Znači, onda postavljam pitanje samo kakva nam govno uvaljuju ovi operateri. Znači, verovatno imaju neki krš softver, gori softver nego, znači opet sad, to je neko moje mišljenje, nije mi normalno, ako je neko kupio isti taj model telefona u zvaničnoj radnji, ne kod operatera, i to mu radi, a kod operatera ne radi. Čemu se tu radi? Znači, da li oni imaju neki poseban krš softver ili su neki modeli koji nisu prošli tu neku kontrolu kvaliteta, ne znam šta da kažem, ljudi, nisam pametan to uopšte. I onda sam ga pitao tako neke stvari. Evo, jedan mi je član kanala čak rekao da sam opet pogrešio da ima dualno snimanje. Ja zamolim čovjeka u komentarima, ako mi ne verujete, pogledajte dole prethodnu vidu, sve transparentno. Ja sam ga zamolio, rekao, molim te, reci mi da li imaš ti neke stvari, kaže nemam dualno snimanje. Sad malo mi je to nevjerojatno, kako su ljudi ubeđeni u nešto, ako nemaju, nisu vidjeli da to nešto ima. Znači, vjerojatno je ta reklama mnogo moćna, da ljudi više veruju reklami nego, na primjer, nekom kome veruju, nazovi veruju. Mislim, ja nemam razloga da vas lažem, jednostavno, ja pokažem ono što jeste. Mislim, ne znam, ja dođem u Gemini da podesim nešto, ne radi. Onda ulazim, gledam, da li ima dualno snimanje, nema ništa od tih nekih opcija koje ja gotivim, volim. Ok, jedino ako nisu sakrili od, ne znam, da moraš, ne znam šta, da budeš haker da otvoriš ta neka podešavanja, što meni isto nije normalno. Naprimjer, rekao sam isto da nema onaj papir, nalepnica, kako bi rekao, sa klasom telefona, nemam pojma. Čovjek je u A1 uzeo telefon i to nije dobio, a jedan dečko mi je napisao dole da je on to dobio u zvaničnoj radnji. Jako zanimljivo. Znači, ti uvoznici tih telefona, da li dolazi preko jedne firme, da li dolazi sve legalno ili neki dolaze jednim putevima, a drugi dolaze nekim drugim putevima. Baš zanimljivo. Znači, uzmeš zvanično kod operatera, ne dobiješ sve to što bi po zakonu trebao da dobiješ i ne radi kako treba, a uzmeš u nekoj radnji gdje nisi na pretplatu, gdje daješ za keš i tamo dobiješ te neke stvari, tako da eto. Malo mi je to čudno, ko se razumeo to, slobodno nek mi napiše. Edo, brat, kaže kad će Realme 16 Pro Plus. Brate, ne znam kad će. Ja bih volao, meni se baš svidao taj, na primjer, Realme 16 Pro Plus, vidim kod ovih naših u Subotici, otprilike koliko se sećam, bilo nekih 440 €. Po meni, evo ljudi, na prvo gledanju, na primjer, nisam ga vidio, nisam ga testirao, on mnogo ozbiljnije deluje i vizualno i hardverski nego Redmi Note 15 Pro Plus. Tako da, i pritom je jeftiniji. Tako da Realme 16 Pro Plus baš mi zanimljivo deluje. Volio bi da ga nabavim, a sada dam 440 € da kupim nov telefon iz Subotice, da ne dobijem nikakav papir,
Znači, to bi mi bilo stvarno ludilo mozga. A ako ga neko kupi ili se pojavi ovdje u Beogradu na neke manje pare, ok, mislim da taj telefon, kao i Redmi Note 15 Pro Plus, ne vredi sigurno 400 plus evra. Znači. Tako da nećemo da žurimo s tim. Saša Sale kaže, ma sve je to sad isto godinama, meni jedino fali telefoto na A56, možda bi valjalo eto nešto s takim uzeti da nije skupo, ovako mi fotke ok, bez i sa 2 puta zoomom danju, jer fotkam prirodu, jer invalid sam. Hobi mi je fotkanje, pa zato telefoto dobro došla. Pa eto, bilo bi lepo, na primjer, da A57 ubaci telefoto kameru za vas koji to volite. Mislim, meni u principu telefoto kamera i ne treba, ali zašto da ne, ako neki Kinezi ubacuju telefoto kameru, eto, neka Samsung, ako već ne ubacuje silikon karbon baterije, neka ubaci bar telefoto kameru u njegovu A seriju, bilo bi jako lepo. Jedan kaže, Smith šta kaže za Pixel 10a? Kaže, Pixel 10a ima novi modem, 5400, dobiješ bolju konekciju, imaš hitni poziv preko satelita, pa to, brate, u Srbiji džabe ti ne radi ništa. Najviše boli je UFS, nije valjda da i dalje su zadržali, pa da, 3.1, 128 giga, pa ja mislim da valjda ne bi trebalo da bude više 128 giga, pa onda je to sramota. I za 256 je isto UFS 3.1, 250-300 evra je ok, ja koristim Pro verziju. Pro verzija je Pro verzija, druže, ali to što si sad rekao da kupiš Pixel 10a, ovde će koštati u Srbiji sigurno kad se pojavi preko 500 evra, to isto ludilo mozga, da uzmeš još 128, ne daj Bože. Tako da to nemoj da kupujete uopšte. Ili ako ćeš Pixel, onda uzmi, brati, Pixel 8, uzmi, brati, i 8a, 9a uzmi, ali 10a nemoj da uzimate nikako, ni u ludilo, brati. Kaže, imam Xiaomi 15 Pro, vredili da pređem na Poco F8 Ultra. Pa nemam pojma da li vredi, ne vredi. Ja nekako sa Xiaomi-a ne bi prešao na Poco nikada, brati. Nekako meni Poco deluje da je ona niža klasa, brati. Možda je taj Ultra na papiru napucaniji, bolji, ali ja, brate, Xiaomi, ja bi pre ostao na Xiaomi 15. Iskreno da ti budem. Xiaomi je flagship. Kaže Damir, priča se da će A57 biti tanji, A56 plus novi chipset. Ma vidjet ću. Mislim, kao da li je tanji milimetar, dva, nebitno, to mislim, ne menja ništa. Ako on ostaje isti vizualno ovako i ne menja se ništa, nešto preterano, što bi ti prelazio sa A56 na A57, realno nema svrhe uopšte. A to, te priče, priča se, mislim, rekla mi baba, svi živi su već snimali video, da li je to, ne znam, u čemu je tu fazon. Ja, brate, čekam zvanično pojavljivanje, da vidim šta će oni da kažu na predstavljanju tamo u Americi, kada predstave sve modele, onda ću ja dam neko svoje mišljenje, ali jednostavno to da ja sad nagađam, rekao onaj, brate, nemam pojma, vidjet ćemo dok ne izbace, ja sad stvarno ne mogu ni da grešim dušu, možda će me oduševiti, možda ću reći, brate, top, a možda ću da ih napljujem najstrašnije, a ja ipak imam neki osjećaj da ću da ih napljujem najstrašnije. 7 Kamenova, kaže, pozdrav, ne mogu da dočekam sredu da predstave S26 Ultra. Brate, ali si ti zaluđen kao SZ Mobile, šalim se malo. Pa nije vada baš toliko čekaš S26 Ultra. Da konačno vidim tu novu kameru sa F1.4 otvorom blende. Pa evo, danas su pokazali ove moje kolege iz Hercegovine, iz Mostara, brate, da je to AI budalaština, ono što su izbacili onaj neki sa dva cigera što se vozi na skateboardu. Znači, ako im je to fora da varaju ljude sa AI nekim video klipovima, onda ne očekujemo njih iskreno ništa. To sam danas, naleteo mi neki kratak Reels, oni ako lažu, lažem ja to nisam ispratio, ali eto, prenosim ono što sam video danas. Kaže, imam Xiaomi 15T Pro, vredili da pređem, to si ti verovatno malo Sale pitao, a ja sam mislio pričaš za Xiaomi 15. Nema mame, Sarpi, mora nađemo mamu, brati. To jest, ne treba mi mama, imam mamu još. Tatu nemam, tako da eto. Šta vam kažem. Nađite mi neku ženu jebote, da ne bude Sarpi više sam, asocijalan. Pa da nije neka baba jebote. Baba mogu i sam. Gdje si, Radovane, kralju?
Pozdrav Radovane, živi bio, vrat u mom. Virtualni muzej Srbije, pozdrav, brate. I nemoj se nerviraš ništa zbog raznih budala, brate. Danas sam ti gledao video, bole te briga, furaš svoj fazon i mogu ti pljunu pod prozor, brate. Rade, brat, kaže, Sarpi, hvala za onaj tutorial instalacije custom roma, baš imam neki Redmi 9C, pa ću da se igram, nadam se da ga neću prikovati. Pa nećeš, brate, samo isprati otključaj bootloader, prati, nađi neki tutorial, pa ono, kao probaj, nema šta tu pretjerano nešto zeznaš, ono, kao i kad zeznaš nešto, ti možeš uvek da se ispraviš, evo konkretno, mislim, ja sam pokušao, onaj ROM što sam instalirao, ja sam pokušao da ubacim još neke ROMove, međutim, onda šta mi se desilo, brikovao sam telefon, ali, pošto sam ja stari vuk, što se tiče toga, nisam se uplašio ništa, ništa, ponovo sam instalirao ponovo neki ROM, međutim, eto, konkretno nisam mnogo vodio računa zato što taj konkretno model koji sam snimao ima u nazivu više nekih voćki. A ovaj moj je na primjer limun, bila je neka limeta, ne znam šta, oni imaju brdo ovih custom romova. A taj limun, on bukvalno imao jedan jedin. I on imao taj problem sa video snimanjem. I onda sam se ja bio smorio, rekao, jebote kako da poklonim nekom telefonu da mu ne radi video snimanje. I onda sam pokušao da ubacim neki drugi ROM. Međutim, onda sam provalio da jednostavno za taj model telefona nije bilo ROM-ova, pa sam vratio taj i moram da kažem, eto, poklonio sam taj telefon, otišao je prave ruke jednom divnom gospodinu, tako da on će znati da ga iskoristi. Tako da, eto, da znate, onaj Redmiša je dodeljen, poklonjen od srca. Milan Karadžić kaže, da li je dobra kupovina Samsung Galaxy S25 FE 256 u Gigatronu za 75.000? Brate, nisam ni znao da ima od 256 u Gigatronu za 75, ne znam koliko je to sad, to je bre preko 6 evra, brate mili, ako daješ već keš, brate, za te pare kupi, brate, Samsung S25, nakupujem, prodajem ili S25 plus možda nađeš, nemoj da kupuješ to da daješ toke pare, mislim, nemam pojma, ti telefoni 128 giga imaš, nađeš za 300 evra na KP-u, a da dobiješ 128 giga više rama, daćeš preko 6 evra, mislim, tvoje pare, tvoja stvar, ali ne bi dao toke pare, brate, za taj telefon. Tako da, eto. Bacanje domena, gde si prijatelju? Eno, pročitaj dole komentar, rekao si mi da sam opet pogrešio sa dualnim snimanjem, pročitaj, jedan lik je napisao danas, baš sam te pominjao malo pre, da ima taj telefon i da nema dualno snimanje, tako da, evo, samo da pinujem, kaže, postavio sam ti na kanal kako da se nađe, ok, čovjek je napisao dole ispod komentara, danas pročitaj, da on kaže da ima taj telefon i da nema dualno snimanje, sad, jer smo ja i on ludi, brate, čoravi, ne znam šta bi ti rekao, znači ja sam imao i onaj prethodni, nisam našao i novom, nisam našao, možda ima, ja sam, brate, glup onda to da nađem, imao sam čorav, ne znam šta bi ti rekao. Jel ti imaš taj telefon? Jesi ti to vidio svojim očima? Zato što čovjek je napisao u komentaru dole da on ima taj telefon i da nema dualno snimanje. Znači, ako on laže, brate, lažem ja. Kažeš, čak u Stuttgartu u MediaMarktu telefoni nisu s istih tržišta. Bravo, zanimljivo. One telefone što kupiš online kod njih, oni su ograđuju, uopšte ih nemaju radnji, samo ti oni dostave nešto kao dropshipper. Viš, zanimljivo je to jako, mislim, i ranije sam ja razmišljao o ti nekim stvarima, kako uopšte telefoni dolaze. Ajde, računam, Nemačka je normalna zemlja, normalno tržište, verovatno i tamo ima crne berze, razumeš, u nekim tamo radnjama ili ovi vaši tamo Arapi, ovi oni migranti što nešto valjaju sigurno, kradene, švercovane, ali nekako u zvaničnim radnjama jednostavno nije normalno da mi imamo telefone sumnjivog kvaliteta ili ne samo telefone, neku drugu robu. Znači evo konkretno, u A1 čovjek uzeo telefon, ne radi mu Gemini, ne radi, nov telefon, od onog ko mene ja ga otpakovao. To jest, nisam ga otpakovao. Pravilo je tih sad operatera da oni, ne znam iz kog razloga, otpakuju telefon u poslovnici da vide da li radi. I to sam vidio na oglasima ljudi koji uzmu tako pa prodaju, na primjer to mi nije jasno. I šta mi još rekao taj prijatelj, naterali su go u A1 da plati obaveznu osiguranje na lom ekrana 3 meseca po 600 dinara, a kasnije neće biti obavezno nego ako hoće.
Meni je bilo glupo da mu predložim, aj ga polomimo, vrati. Zato što mu treba telefon, da mu nije trebalo, evo, majke mi, ja bi dao pare i onda bi radili crash test i onda bi snimili nošenje tamo. Međutim, ne verujem ja njima ništa. Znači, ja njima ne verujem ništa, ja verujem da bi oni sve živo radili da te zeznu. Jer nekako mi je čudno, znaš, za samo 600 dinara, 3 meseca i kao šta, da polomiš telefon i šta oni će ti zamene ekran. Mislim, nemam pojma. Neću da ulazim sad u tu priču, ali to mi je čovjek ispričao, koji on mene slagao, lažem ja vas. Pitao sam ga više puta, jesi ti tražio to da platiš? Kaže, ne, oni su me naterali da moram 3 meseca da platim. Znači, morao je da plaći 3 meseca neko osiguranje. Sad, kakav je softver dobio, kakvi su to telefoni, nemam pojma, kako je to moguće? Znači, došli su u Srbiju, kod ovih jednih su falični, kod ovih drugih nisu. Nekako mi to nije normalno dobro. Kaže Chris Jones, kaže sve preporuke za FE, imam ga i mašine, 10 sati screen time, bez power savinga, 120 Hz izvučem 12 sa 60 Hz, sad ne znam, u dinari ja sam platio 325 evra, pa pazi, 325 evra je ok cena, a ovo ti u dinarima duplo više, za duplo više interne memorije, mislim da se ne isplati. Pozdrav za kineski sindikat. Kaže Stefan, pozdrav Stefane, moram ovako da se nabijem zato što sam ćorav odavde, ne mogu normalno da pročitam, pa zato to i radim. Kaže, sad sam proverio, na Xiaomi 15 Global ima i dualno snimanje kao i prebacivanje na selfie kamere na zadnje u toku snimanja. Bravo, brate, znači to su ubacili sa ažuriranjama i to mi se jako sviđa. Eto, prošle godine kad sam taj telefon imao, to nije imalo, znači jednostavno njima malo treba. Znači to nema veze sa hardverom, to je softverski problem, to jest nije problem, to je njihova volja, da li oni to hoće nama da daju ili neće. Ja sam se uvijek čudio zašto neće. Ako Samsung to može da da u A klasi, što ne bi mogao Xiaomi u flagship? Tako da eto, meni se to svidelo konkretno, što eto, prvi put sam video, ako izuzmemo Honor telefone i Vivo telefone, pre par meseci kada sam nabavio kineski Vivo, koga sam nosio do skoro, on je dobio to prebacivanje i prethodni Vivo su dobili. Xiaomi 17 Pro, Xiaomi 17 Pro Max to ima, OnePlus 15 to ima, tako da eto i 15R to ima. Znači, ne razumem, nemaju oni šta sad tu da izmišljaju nešto, koji će nama realno najnoviji procesori, najnovije sve, kad oni nisu iskoristili ni postojeći hardware koji imaju. Znači oni imaju sjajne procesore i zadnjih ne znam koliko generacija, svi, ali slabo nešto rade na softverskoj podršci, na nekom ažuriranju, na ne znam, treba da porade više, kao evo šta Pixel radi, Pixel uvali krš procesor, ali zato to podradi algoritam za kameru i imate dobre kamere. Po meni, samo malo neka skrešu tu buđevu hiperprodukciju, Xiaomi i svi drugi, i neka porade malo na tim nekim siticama i bit će to prava priča. Šta vredi da ti oni uvaljuju, ne znam, najbolji mogući softver i ne znam kakve baterije, ne znam koje punjenje, ako nisu poradili na optimizaciji. I onda ti dobiješ isti screen time ko što dobija onaj što koristi Jabuku ili Samsung. I onda se ljudi ljute kada SZ Mobile kaže ili kad ja kažem neke stvari, ljute se na mene. Pa šta meni znači 120 vatno punjenje? Šta meni znači 80 vatno punjenje? Ako će onda puni sat vremena, kao što puni Samsung, ili sat i 15 minuta, ne znači mi ništa. A onda će neko reći, da ali tu je baterija, ne znam, 7.500, vamo je 5. Šta mene kao korisnika boli briga, da li je 4.000, 5.000, 7, 10.000, nemam pojma, meni je bitno da meni baterija dobra, da mi izdrži ceo dan. Kolika je baterija u telefonu i to me ne zanima, da li je silikon karbon, da li je litijum ionska, ne zanima me ni to, meni je bitno da mi je dobra baterija. A to opet nema veze ni s baterijama, ni s punjačima, to ima veze sa softverom. To je ključ svega. Znači, svi se nešto utrkuju sa najboljim hardverom, daj da stavimo odmah najbolji softver, da najbolji, ne znam, ovo, najbolje ono, a bulja kamera, staviš kameru od 8 megapiksela, staviš ultra široku kameru. Šta će ti kamera od 8 megapiksela, a ne staviš neku pravu kameru, ili staviš neku buđavu telefoto kameru, ili staviš neku fake otvor. Eto.
I onda se ljudi lože na to, da li 7.500, 10.000 miliampera, 100 vatno punjenje, vamo tamo. Nemam više živaca, stvarno da objašnjavam to niku. Ko se prima na to, nek se prima, brate, i to je ta priča. Ali drago mi je to što si mi napisao da je Xiaomi 15 to dobio. Tako da, pravo ti kažem, radujem se Xiaomiju, a ne mogu stvari se radujem Xiaomi 17, možda ću ove godine da preskočim Xiaomi 17 iz jednog razloga. To me danas, juče rekao moj prijatelj Deki, kaže, trebao bi da nabaviš Xiaomi 17. Ja sam mu rekao zašto. Imao sam 17 Pro, imao sam 17 Pro Max, imao sam ovu Redmi Note seriju, znači nemam potrebe ja da nabavljam Xiaomi 17. Zato što ga je brat samo tehnika pokazao već pre 6 meseci. To je meni već sve viđeno i šta ima taj telefon meni da da što mi nije dao Xiaomi 17 Pro. Xiaomi 17 Pro i Pro Max su po meni i dalje najbolji telefoni koji postoje. Šta može da mi da Xiaomi 17? Ne može mi da ništa. Tako da čekam Xiaomi 18. Jovan Vulević kaže, i Roki što sam uzeo Xiaomi 15 za 35 soma. Pa, brate, ako ti radi posao, iako je to tebi okej, što bi ja imao nešto protiv, brate, ne znam šta ti kažem, bolje je u svakom slučaju nego Redmi Note 15 Pro Plus i Redmi Note 15, znači bolje je od Redmi Note serije. Znači, taj telefon je bolji telefon od Redmi Note serije, tako da, a platio si ga otprilike, mislim ne otprilike, platio si ga jeftinije nego koliko košta Redmi Note 15 serija, Pro i Pro Plus, na to sam mislio. Ja taj telefon nisam imao, opet ti kažem, meni nekako telefoni koji nemaju always on display nisu telefoni, brate, za mene, koje bi ja preporučio bilo kome. Ok, za nekog ko to ne koristi, ja opet sam rekao i na kraju one recenzije, svi kojima nije problem to što sam ja naveo, znači nemaju problem uopšte nikakav sa tim telefonom. Ako imaš problem sa tim nekim stvarima, onda ne uzimaš te telefone i prosto priča. Jer pazi, gomila ljudi ni ne koristi always on display, zato što po defaultu na svim telefonima je to namešteno na ili na tap ili na 10 sekundi ili nije ni uključeno. I mnogi ljudi kad kupe telefon, oni ne znaju čemu to služi, oni ne znaju ni to da nameste, oni ne znaju ni da to imaju ili da nemaju. Tako da, meni to samo bode oči. Znači, ja kad pomislim na taj telefon, ja samo znam da to nema i meni je to odmah čao, zdravo, brate. Ne znam, to jeste nekom sitica, meni nije, brate, ja to jednostavno volim. Eto, taj moj prijatelj, on je prešao sa Redmi Note 9 Pro, koji ima IPS LCD, koji naravno nema always on display i oni ne zna što je always on display. Znači, on bi mogao sad isto da kupi neki Redmi Note da ima sa IPS LCD-om. Možda bi to najbolje bilo da predložim Xiaomiju da ponovo pravi telefone sa IPS LCD-om, zašto da ne? Da ne bude 400-500 evra, nego nek stave kompletan hardware, neka uštede na AMOLED ekranu, nek stave IPS LCD i velika većina ljudi neće ni da provali da li je IPS ili je AMOLED, neće da provali sigurno. Zato što većina ljudi ni ne zna nikakvu razliku između jednog panela i drugog. Kaže Milan Karadžić, ja sam ga ovde kupio u zvaničnoj radnji koja je generalni distributer za Samsung je novo 630 evra. Dobro. 7 kamera pita je li to Summersby, brate. Brate, zalepio sam, brate, nije Summersby, nije ta marka, nego piše Aspal, brate. To ti onaj cider, brate. Apple cider. Kupio u Lindije, brate, a Summersby nije, znači nije ta marka, nego je, ne znam, Aspal piše, brate, nego zalepio sam namerno ovo da se eto ne vidi, a ti mi sad vaćariš, brate, da dajem nekom ove džabe reklame, znači nema džabe ni kod babe. Ne mogu Sarpi ili noć, teški uslovi za traženje, sve te razumem, tata. Taj Redmi sa custom ROM-om možda bi Google kamera tu pomogla za video snimanje. Ne bi. Ako misliš na onaj ROM na kome ne radi video snimanje, probao sam da ubacim i open kameru i neke druge kamere, jednostavno taj ROM, zeznuto je nešto u samom ROM-u i jednostavno ne može kamera da se sredi. Probao sam sve živo, tako da ne znam do čega je. Jednostavno kad je nešto kvar u samom ROM-u, ne možeš da ga ispraviš sa aplikacijom kamere. Kaže Smith. Brat Smith. Čekaj da pažljivo pročitam to.
pošto mi je komplikovano pitanje. Kaže, šta je za tebe ultimativan telefon? Za mene bi bio jedan miks, obrada iPhona, kamera, baterija, kinezija, software, Pixel i nešto do loš miks 16512. Pa, brate, evo iskreno, znači ja sad nosim OnePlus 15 i planiram, mislim, ja njega prodajem, kao i svaki telefon što prodajem. Planiram iskreno da ti budem, da ga zadržim baš jedno duže vreme. Nervira me zato što sam ovaj telefon uzeo u nekoj zameni. Znači ja više od 10 dana ljudi čekam da mi stigne maska sa Čukarice u Kaluđericu. Znači ko ne zna, Čukarica je jedno naselje, Kaluđerica je drugo naselje u jednom gradu u Beogradu. Znači nenormalna čaci pošta. Ja ne znam šta da vam kažem. Znači oni šalju kao da pute pre 10 dana kad sam ja uzeo ovaj telefon, otprilike, možda i više ima, ja sam sad lupio, možda ima i 2 nedelje, više ne mogu setim. Da sam naručio na Temu, AliExpressu, to bi mi već stiglo. Znači čovjek s kojima sam se ja menjao mi je zaboravio da mi da masku. Ja od tad nosim telefon bez maske. To se meni retko kad dešava, znači ja nosim OnePlus bez maske i verujte mi, arčim ga svaki dan. Bukljam ga po džepovima, po torbicama, on nema ni jednu jedinu tačkicu. Znači, fantastična je ova zaštita, znači nema ni jednu ogrebotinu, možda ima neki ogrebotina na fabričkoj foliji, fantastičan telefon, samo da je manji. Znači, da je, na primer, veličina onog OnePlus 13S, ne znam, nisam ispratio ovaj sad što je izašao OnePlus 15T, koje veličine, on bi meni bio ultimatni telefon, zato što ovaj konkretno model ima sve ono što meni treba, prebacivanje senzora na senzor, pravi always on display, fantastičan ekran koji se vidi, ne znam kako da je sunce, da vam ne pričam za bateriju. To je jedan od retkih telefona koji su flagship, da je baterija 2 dana, čak i meni. Manijaku gde je sve popaljeno, ja ovaj telefon punim svaki drugi dan. Verujem ili ne, nego moj trip je u glavi kada krećem ujutru negde, da telefon mora da bude na 90+%. Inače, naprimjer, kad ne radim, ono nema potrebe, ovo bi mogu i 3 dana da mi traje ova baterija, fantastična. Što se tiče baterije, baterija ubija, brzina punjenja izuva, vrati. Jedino kamere, na primjer, nisu ono na nivou Viva. Vivo, na primjer, kida ga sa kamerama, ali što se tiče svih drugih stvari, meni kamere nisu najbitnije, meni je, na primjer, jedan od najboljih telefona koje sam u životu imao, ali da mogu da izaberem neki telefon koji bi sad koristio na duže vreme, to bi bio Xiaomi 17 Pro, ali sa globalnim ROM. Nažalost, taj telefon nikad neće biti na globalu, tako da ću morati da koristim ovaj. Sad vidjet ćemo. Nikad se ne znam kod mene. Ja želim Pixela ponovo da nabavim, ja želim da probam Samsung S26 kada se pojavi. Otko znam, možda meni, na primjer, Demon bude rekao drugačije i možda ja za mesec dana budem pričao da je, ne znam, Samsung S26 najbolji telefon. Ili ne znam koji. Do tad, ja sam u OnePlus 15 i prezavoljeni ljudi, jedina mana mu je ta veličina, ništa drugo, meni je ultimativno sve. Evo i Milan Karadžić, brat traži pečat, ono što sam pričao malo pre, znači ti si već kupio telefon i pitaš za mišljenje. Brate, ako si ti zadovoljan i ako je to tebi okej, šta tebe briga, šta će neki Sarpi ili neki Maharadža ili neki LC da kažu, boli te briga, brate. Znači, uživo je, brate, što se kaže, u zdravlju ga koristio. Jelcid kaže, taj Pixel 10a je isti kao 9a, ma upravo to. I ovde u Austriji košta 550 €, čista iPhoneizacija Pixela, sve si rekao, brate. Samsunga i Pixela, to kažem zato što godinama nema promena, da nema Kineza, ko zna gde bi nam bio kraj. Istina, potpunosti, to je ono što moj prijatelj i kolega za mobil ne kapira. Zato što, ne znam, mi smo dobri, sve je to u redu, on ne kapira da Kinezi vuku, koliko god se to svidelo nekom ili ne svidelo, vuku taj neki napredak, zato što se bar trude da ubace nešto. Svidelo se to nama ili ne. Jednostavno guraju. A to što rade Pixel, Samsung i Jabuka, brate, oni ne rade ništa. Oni samo šišaju ovce i to je ta priča. A to sad počeo da radi Xiaomi. Nažalost. Najbolje modele je izbacio i ostavio za Kinu, zašto Xiaomi 17 Pro i Pro Max nije pustio na globalu? Pa da vide ljudi šta su telefoni. Evo, ja bih volao da vidim taj telefon sa globalnim ROM-om,
pa da ga ja nabavim i da ga dam za mobil i da mu kažem, ajde sad uporedi ta dva telefona. Uporedi taj telefon i Samsung S25 Ultra, pa onda reci. On je u pravu, zašto? Taj telefon nije na globalu, taj telefon je sa kineskim romom, ima brdo nekih stvari i on je sve u pravu, ali ja bih volao da taj telefon izađe na globalu, pa da onda ja dođem kod SZ Mobila ili kod nekog tako i da mu kažem, brate, ajde sada radimo, da ga izmerimo, da vidimo čiji je bolji, čiji je jači, čiji je lepši. To je problem ne SZ Mobila i ljudi koji vole Samsung, to je problem Xiaomija kao kompanije. Ko im je kriv onda? Zašto ih onda uvek skrlja Samsung, zašto ih skrlja Jabuka, zašto ih skrlja Pixel, brate? Zato što su oni jednostavno, ne znam, njihova politika meni nije jasna. Znači oni su pokazali da mogu da naprave najbolji telefon na svetu, ali ga zadržali samo u Kini. To ako je u Kini, koji da ne postoji? Znači većina ljudi taj telefon nikada neće vidjeti i sad, na primjer, evo neko naletao od vas 155, vjerojatno je 100 ljudi slučajno tu, slučajno naletali i sigurno nema pojma o čemu ja pričam, nema pojma ni koji su to modeli, a ja opet tvrdim, za ovih zadnjih par meseci ja sam koristio najbolje telefone na ovom svetu. Ne sve, ali recimo 90% najboljih telefona trenutno koji postoje na svetu. Nažalost, dva su samo u Kini, to je Xiaomi 17 Pro i Pro Max, znači šteta je što to ljudi nema sa globalnim ROM, onda bi mnogi ljudi vidjeli, pa majkomu šta će mi Samsung, Pixel ili Jabuka. Ali jebik, to je problem Xiaomija, nije moj. Evo, bacanje domena, kaže ima svaki, neki se živi zdravo, brate. Nek ima, brate, džabe mu i to kad je kanta, brate, šta ti kažem. Sad se mi ubeđujemo ima ili nema, brate, nek ima, brate, opet ti kažem, ok, ima, ja sam zezno, zajebo sam, rekao sam da nema i u redu, i šta je da ima, brate, kad mu je kamera noć teški uslovi. Znaš, to ti ono džabe, brate, to ti ono, stoji mu ko pilet u sise, brate, šta bi ti rekao. Znači, Redmi Note 15 Pro Plus da ima dualno snimanje, nek ima, brate, to mu isto legne ko pilot u sise. Ne znam kako bi ti to rekao, da bude malo šaljivo, znači, džabe mu to sve. Da baba ima onu stvar, bio bi deda, brate, bio bi Samsung, znači. Ali pošto nema onu stvar, bit će samo jedan krš Redmi Note 15 Pro Plus. Pa sad, kome se svidi, brate. Puko me ovaj Summersby, brate. To jest... Šalim se ovo. Kaže RC Pro, kaže, ma spremiš pare, kupiš za cash mob, kakvi crni, ma naravno, brate. Još da me neko ne tera da moram da platim nešto na stilu kad je u pitanju to osiguranje, samo bih se okrenuo i otišao. Brate, da se ne lažimo, velike većini ljudi nema pare. Nema pare to da iskešira. A zašto nema pare? Ne zato što su sirotinja, nego zato što više vole da puše, da piju, da se drogiraju, da daju kamenjarkama, da troše po kladionicama, zato nemaju pare, brate. Bilo bi malo bolje da to redukuju. Opet ja kažem, ja nisam neki svetac, ali brate neka redukuju, ne moraju, ne znam, evo, konkretno. Čovjek mi traži da mu ubacim da gleda YouTube bez reklama. Dobro. Čovjek popuši 2 pakle cigara. Ja mu kažem ovako, za 7,5 evra možda kupiš YouTube Premium i da te boli uvo, razumeš, za reklame i za sve živo, možda kasuješ na TV-u da slušaš muziku, gledaš spotove, nemam pojma, jebote, još treba, plaćam i to. Kako ja sad objasnim nekome da ode na KP, da kupi negde za keš ili ne mora na KP-u, neka ode u neku radnju i neka iskešira telefon. Jebi ga kad ljudi vole da puše, da šmrču, da krkaju, da ne znam, jebi ga. To je ta priča, brate. Glupo mi da gubim energiju na te neke stvari. Zato je to tako. Zato što ljudi, brate, ili im je žao da daju pare, brate. Ljudi uzimaju kredite za svako sranje. Ljudi ne shvataju da je to kredit. Ali znaš šta ide priče? Brate, super sam prošao. Dao sam neki krš, dobio sam popust 20.000. Brate, daće mi usisivač. I oni, brate, veruju da su super prošli. Oni ne znaju da izračunaju koliko košta to sve sranje i koliko će za 24 meseca da plate to sranje. I ko sam ja ili ti, brate, da mi to objašnjavamo bilo kome, ljudima koji neće da čuju. To je ono ko da pričaš zidu, brate. Ja sad okrenem i da pričam ovde o ovom zidu, kako ne znam, bilo bi lepše da je mesto belo ovde plavo. Jebi ga, to je ta priča. Kad neko neće da te čuje, neće da te razume. Ja pokušavam ljudima da objasnim neke stvari,
a neko će reći jebi ga. Dobro, brate. Nek puše, brate. Pa neka, ne znam, gledaju reklame. Puši, pljugu i gledaj reklame. A što ne znaš da instaliraš one neke modovane aplikacije? Što ne znaš da koristiš Brave browser? Što? Pa jebi ga, brate, nećeš da izdvojiš 5 minuta vremena da ti ja objasnim brzinski kako se koristi Brave pregledač, onaj browser. Znaš, ću da ti pokažem. Znači, ja to kažem svakome. Ja, nemoj, to je meni komplikovano, da tako? Onda, brate, puši cigare i gledaj reklame. Šta ti kažem, brate? DR kaže, pređoh na OnePlus 15 sa Pixela 9 i pokajak se. Spustili su kvalitet izrada na Nord seriji. Na Nord seriju. Sve leti na telefonu, ali je osjećaj baš mid-range telefona, haptika je ispod mid-range telefona. Pazi, ne slažem se s tobom, apsolutno ništa. Evo ga, brate, OnePlus 15 i to što si rekao da je kvalitet izrade na Nord seriji, to nije tačno. Šta je Nord serija kvalitet izrade? Pa ja imam i Nord 5 i imam OnePlus 15. Ili imaš aluminijumski frame, brate, koji je nema grebotinu jedno, evo ja ga nosim bez maskice. I taj gospodin s kojim sam se menjao nosi taj telefon bez maskice. Nema ni jedan, ni jedini, ništa na njemu. Ne znam šta si očekivao, da bude safirno staklo, da bude titanijum, dijamant, nemam pojma. Mislim, nemoj se ljutiš. Šta to Pixel ima 9, imao sam Pixel 9, fantastično. Šta to Pixel 9 ima što nema OnePlus 15? Okej. Nemam ništa protiv, tebi se više sviđa Pixel 9, iskreno Pixel 9 i OnePlus 15 kad bi ja stavio jedan pored drugog, jedan je za mene, Pixel 9 je, kad bi ga poredio s ovim, bukvalno Redmi Note serija, znači mid-range, klasičan, ovo je flagship. Samo da ima malo bolje kamere, bio bi topova, bio bi najbolji telefon na svetu. Pa ovo čak i polupani Marquez kaže da koristi. Ali dobro, ko se mada tu ubeđujem? Tvoje oči, tvoja čula govore drugačije. Tebi on deluje kao Nord serija, meni deluje, brate, kao flagship. Kad ga uzmem u ruku, brate, osjeća se kao baš kvalitet. Pravi kvalitet, Top izrada. A dobro. Jedino mi se ne sviđaju ova neka leđa, što ne znam koji je to materijal. Zato što i oni kriju to ko zmija noge. Znači, znam, onaj crni imao staklo sa onim nekim mikrolučnim premazom, sa premazom keramike. Ovaj tačno ne znam šta je. Pojma nemam šta je. Mislim da je neka, nemam pojma, plastika. Djeluje majke mi kao keramika deluje. Znači, ne deluje kao plastika. Ali dobro. Svako ima svoje neko mišljenje. Ko što ja kažem da je meni jabuka najgora, a nekome top. Đurđe, brate, Đurđinka. Izvini, zašto sam se zbunio? Zato što si dama. Pozdrav, Đurđinka. Hvala na emisiji, hvala tebi na lepim rečima i na praćenju. Obično ovde kod Carpija Pederbal, ovde sem Bokje, sem Jece, ovde dama nema nikakvih, tako da Đurđinka, dobrodošla na kanal Carpi TV. Maj kaže, nije vakum baš. Ne znam na što misliš, brate moj. Alien kaže, dižemo u popularnost na Apple, svi kopiraju, samo Xperia je ostao original. Pa nemam pojma, brate, Xperia je, brate, ostala zaglavljena u ne znam, prošlosti. Meni se to ne sviđa, mislim, ok, ljudi vole neke te retro stvari, ja ne volim, brate. Ja volim kad upališ, bre, telefon, da nema bezela, da je sve u ekranu, da je u fullu, bre, da nema nikakvih brada, nikakvih, ok. Ljudi neki vole da furaju te neki fazon, ja ne volim, ja volim ono moderno, ja zameram svim mojima što imaju i rupice selfie kamere, ja bih volao da bude ko kod Red Magica, da bude full ekran, da nema nikakva rupica, nikakva kapljica, nikakvo jezero, ostrvo i tako te gluposti. Kaže, sad izlazi novi fon Unihertz Titan 2, šta mi se dešava sa osvetljenjem? Nešto mi se smanjilo na trenutak, ili ko zna šta mi se dešava. Ovaj sajder udara Sarpija, brate, izgleda, opasno. Nothing 3A, kaže, light, piše 199 evra. Ona mi tamo, kaže, kuca 236. Ja joj kažem, piše 199, ona kaže, nemam ga ovde bez 236. I na kraju ubeđenja kaže, ok, 190, daj adresu da ti šaljamo reći u MediaMarkt. Brate, da li je realno da je u MediaMarkt radnji kao u Čaci radnji ovde u Srbiji? Pa to nema ni u Beogradu, brate. U tim zvaničnim radnjama, mislim. Jao, majko, postajemo ludnica svuda, znači, generalno na celom svetu
sve čujem tako neke vesti, gledam neke putopisne emisije, nekad sam želeo, kad sam bio mlađi, da idem u zapadnu Evropu, da posećujem neke gradove. Danas kad vidim, na primjer, pogledam onog Dutch Travel Manijaka, ako niste gledali, bacite pogled. Znači, ja prosto ne mogu da verujem na šta liči zapadna Evropa, u šta se pretvara. Evo danas, konkretno, danas haos u gradu, derbi, ludnica, tuče, panduri, blokiran ceo grad, a ja danas ko za baksu u to neko vreme ćeru idem da sačekam na autobusku stanicu i ulazim u Seljobus, krećem prema Bangladešu i Ljakse koji vozi Šri Lanka, Bangladeš, Indija, otko znamo, dakle, znači opustio se, postao pravi Srbin, brate, prava Srbin da zna kad si. Odvrnuo njihove one neke tužbalice do daske. Ja gledam i ne verujem, ćera moja se smeje. Neko pogledaj ovog. Mislim, moja ćera se ne sjeća takih naših ljaksona koji su vozili ove seljobuse po Beogradu. To narodnjaci do daske. Posle su kasnije to zabranili, da ne smiju da slušaju tako, ne narodnjaki, ne smiju da slušaju nijednu muziku. Ovi se, brate, odomaćili već kod nas, odvrnuo tu njihovu cigu ligu muziku i kida, brate. Tako da ne znam šta bi ti rekao, brate. Tužna priča. Ali ko je nama kriv, brate, što nećemo pravimo decu, nego, brate, jurimo sojke, kamenjarke i nemam pojma. Ložimo se na te neke stvari. Oni ljudi hoće, brate, vole decu, vole da prave decu i to je to. I onda mi na koga da se ljutimo. Što su mi sve stariji, a njih si sve više i više. Jebi ga, brate. Brat Kris kaže, Xiaomi nama daje mrvice, svaki telefon osakate za globalno tržište, a pritom je duplo skuplje nego u Kini. Pazi, nije to samo do Xiaomi-a, to je i kod ovih drugih kineskih proizvođača. Zašto nam uvaljuju mrvice? Ja ne znam stvarno. Evo, na primjer, pričao sam o onoj magiji, onaj Magic 8 Pro Air. Ja mislim da bi taj pokido i Samsung Edge i onu jabuku Air ružnu i sve ove tanke nazovi telefone, bi ih pokidao. Ali to ne možeš da kupiš na globalu, nema ga jednostavno na globalu. Znači, i Honor nam zavaljuje što nema onaj Honor Win na globalu. Zašto ga nema? On bi pokidao sve ove, mnoge telefone, znači pokidao bi, ali zašto na to Kinezi rade, ne znam. Da li je to neka politika ili ne smiju zbog nekih možda autorskih prava, što bi rekao brat za Mobile, možda su ukrali neki patent ili se boje da ih neko ne tuži zbog nečega, ja ne znam, sad stvarno lupetam. Ali mi nije jasno. Zašto najbolji telefoni nisu na globalu, nego nama uvaljuju neku kršologiju, a oni dobre telefone zadržavaju kod njih. Ne samo telefone, njihov softver je bolji nego globalni softver. Zašto je to tako? Ne znam. Kaže Elcid, kaže, i ja volim Samsunga, ali ima granica. Ja bih rado uzeo Xiaomi 17 Pro Max, ali ne mogu u Evropi, je telefon sa kineskim ROM-om. Upravo to sam malo prepričao, da se ne ponavljam. Znači, veruj mi, ne samo ti, kad bi taj telefon bio na globalu, mnogi ljudi bi ga uzeli, evo, čak jedan veliki youtuber koji, neću sada da mu pominjem ime, skoro izbacio video oduševljen sa Xiaomi 17 Pro Max. Snimio je neki video, uzeo sam najbolji telefon. Znači, nisam to rekao ja, to je rekao Marquez. To sam ja rekao, ja jedan mali nebitan lik na YouTube uopšte. Znači, probao sam sve i svašta. Ja jednostavno bih voleo da taj telefon postoji na globalu. Ja verujem, kad bi taj telefon probao za Mobile, da bi on bacio ultru, brate, da bi ga on spalio, znači, na njegovom YouTube kanalu onako demonstrativno, spalio bi ga, brate, kad bi probao Xiaomi 17 Pro Max. Ali, nažalost, i ne treba da kupuješ sa kineskim ROM-om i da daješ velike pare. Zato što i ja to više neću da radim, zašto? Daš velike pare, brate, a nemaš sve ono što bi trebao da imaš na globalu. Imaš tu dosta kompromisa, a ako daš velike pare za telefon, nemoj da robuješ tim kompromisima, nemoj da pristaješ na kompromise, nego ako daješ velike pare, traži maks. Znači, dao sam 1000 evra ili 1000 nešto, hoću sve da bude najbolje. Nema veze što mi ne treba, hoću najbolje. A ne daš velike pare, znaš, ne radi mi Gemini, ne radi mi Search, ne radi mi AI, nemam SIM, pa jebi ga, brate. Onda će ti neko reći što si to kupio. Znači, to je ja sam to sam sebi govorio, zašto si to kupio, čoveč. Eto, OnePlus 15, ovo i moj svetu ima, i ja mu ne zameram malo lošije kamere nego na Xiaomi 17 Pro Max. Ali zato ovaj sve ima što Xiaomi nema, brate.
i imaće dužu podršku. Zato što kineski telefoni imaju, na primjer, podršku od 4 godine maks, možda čak i manje neki, ne znam zašto. Zato što kod njih Android verzija nije bitna u Kini, nego je bitna verzija softvera. Zašto je to tako, ne znam, možda zbog komunističke partije, zato što njima te neke stvari su zabranjene u samoj Kini, kod njih je Google zabranjene društvene mreže, te koje mi koristimo, to u Kini ne postoji. Kaže, 7 kamenova, ako plaćate mesečnu pretplatu i ratu za telefon, možete bolje proći kod operatera. Naprimjer, kada sam uzimao pretplata i rata, su mi bili 3200, da sam uzeo samo telefon, bila bi rata 3000 dugo. Pa dobro, to je tvoja računica. Ja sam ranije bio kod operatera, znam mnoge koji su kod operatera, veruj mi, ja sve na vreme otvorim. U Srbiji imaš 3 operatera i jedan virtualni. I ja otvorim celu ponudu, sve živo, pogledam sve moguće telefone, kombinacije i nikada ne dođem do te tvoje računice. Zašto? Evo konkretno. Ja plaćam 1000 dinara, samo 1000 dinara, ljudi, to je 8,5 evra otprilike, za vas koji nisu u Srbiji. Imam 35 gigabajta interneta i neograničeno razgovore ka svima. A to da dobiješ, na primjer, kod nekog operatera, to bi plaćao ne duplo, nego troduplo. Tako da, svako ima svoju računicu. Ako se tebi, druže, to isplati, ako je tvoja računica ok, pa ko sam ja da ti kažem bilo što drugo? Ja što gledam, to što ja vidim i što ja kapiram, ne isplati se kupiti ništa. Možda se isplati ljudima koji drže neke firme, pa uzimaju poslovne telefone za radnike, pa posle valjuju. Pa to gomila privatnika radi. Ljudi kupuju kao za firmu telefone i onda prodaju ovim preprodavcima. To mnogi rade. Mesto daju svojim radnicima, oni to valjaju na kupujem prodajem. Znači njih tu izađe možda jeftinije za dinar ili ko zna koja priča, ali ok. Mislim, što bi se sad mi ubeđivali u svakom slučaju, ako se, brate, tebi isplati, nemam ništa protiv. Tadiću, hvala ti, brate moj, živio ti meni 100 godina. Burek Light, kaže, pozdrav za Bangladeš, Sarpijev, pozdrav za, mislim, Burek, da si beše ti iz Sarajeva, brate moj, pozdrav za Sarajevo. Ako sam pogrešio, nemoj se ljutiš. Kaže, Huawei, kupi novi model. Au, brate, ne mogu, Huawei, stvarno, nemoj se ljutiš. Huawei, brate, kada bude imao njihov onaj novi operativni sistem na globalu, pa da probam to ovako, da kupujem Huawei koji nema ništa, apsolutno ono što ja volim, stvarno ne mogu. I pritom ima mid-range procesor, to stvarno ne mogu. Znači, Huawei na ovom kanalu neće da se snima, jedino ako mi ga neko da, ali ljude koje znam, oni Huawei obično ne nose. I prošle godine mi Savki nudio puru neku, ja sam mu rekao, hvala, brate, ne mogu. Ne mogu, stvarno, to je meni, što pričam sad malo pre o nekim kompromisima. Ti kompromisi koji ima Vivo, na primjer, i Xiaomi, Huawei ima puta 10, tako da, hvala lepo. Daniel, brat, kaže, bio sam da kupim zaštitno staklo za S25 FE i serviser mi kaže da ne postoji takav model, da je to Kinez. Brate, koji je taj čaci serviser? Jer moguće da takvi ljudi servisiraju telefone. Moguće, brate, pa ja sam vam pričao u jednom live-a kad sam teo da kupim zaštitno staklo za Magic 8 Lite. I uđem ovde kod mene u Bangladešu u servis koji čovjek, nije to samo servis, on prodaje i tu opremu i on meni kaže da je zakrivljen ekran na tom telefonu. Ja rekao, dobro, brate, ti bolje znaš nego ja koji radim recenziju koji taj telefon imam kući. Tako da sve je moguće, u Srbiji je sve moguće. Ne samo u Srbiji, verovatno i u Bosni, u Crnoj Gori, u Makedoniji, nemam pojma. DR kaže, eto, meni baš nije legao OnePlus 15. Ne pamtim da ovako grešim kod kucanja još na ovako velikom ekranu, pad kvalitet sam mislio osjećaju u ruci, a ne. Pa pazi, nemam ja ništa protiv. To što tebi nije legao, a meni je legao, ne mora ništa da znači. Ja sam primetio što se tiče kucanja na telefonu da sam ja tu svuda što se tiče kucanja dno dna. Najpreciznija tastatura je meni na mom omiljenom telefonu, to je iPhone. Ali da li je do tastature ili do mojih palčeva, pogledajte, moj palac na ruci je kao nekom na nozi, brati. Tako da, ne znam šta bi ti rekao, znači, tebi nije legao, meni možda nije legao veličina, ali ima toga. To što ti se ne svidi na onu prvu kad ti nešto ne legne džabe, možda bude nešto najbolje,
razumem te skroz, ono, meni je, na primjer, ovaj telefon izuzetno lep, pogotovo ta boja, na primjer, ova boja, ja kad sam vidio, nisam ja bio oduševljen svojim telefonom, ja sam imao ovaj na recenziji, to je onaj crni što sam imao, i on meni nešto nije bio mnogo lep, ali kad sam ovaj vidio, da vidite vi mog brata Savketa, pa njemu su oči caklile ko da je vidio najbolju kamenjarku na svetu. Nas dvojica smo bili nasmejeni, gledam ovaj telefon i ono kao wow, brate. Znači, nama se dojmio, što se kaže, nama je baš lego. Tako da, možda, zato što mi je tako legla boja, pa ne obraćam pažnju na, ne znam, veličinu ili na, ne znam, nepreciznost tastature, na primjer. Aci, gde si, brate, Aci? Šta ima? Evo, tu sam, brate. Evo ga, moj brat, Big Zajeb. Čim te vidim, obradovao si me, nadam se da si sve bolje i bolje, brate moj. Drži se, brate, šta ti kažemo? Sedam kamenova, ja sljedeći planiram da kupim za keš, ali tada je bilo tako jer je moja tarifa mesečno bila 1700. Pazi, opet kažem, moj novčanik nije vaš. Svako ima svoju neku računicu u svemu, i u životu, i u nebu pojma, tako da ono, ako je meni nešto skupo, ne mora znači da je vama, ako je meni nešto jeftino, ne mora znači da je vama, tako da ne ubeđujem nikog ništa. Svako nek ima, nek stavi na račun, nemam pojma, nekom je, ne znam, jeftinije da kupuje hranu, a nekom je jeftinije da je sprema, dajem ti primjer, ili otkud znam, ono. Meni je jeftinije, ne znam, da kupujem neke stvari na Temu i da sačekam 2 nedelje, nego da bacam pare ovde od raznih istih tih ljudi koji isto tu robu kupuju na Temu. Ali ima gomila ljudi koji, znaš, kažu, brate, ali možda mi kupiš na Temu? Šta da ti kupim na Temu? Pa kupi sam. Pa znaš, ja to ne znam. Šta ne znaš? Ne znaš da izvediš karticu u banci i da sam nešto kupiš? Pa ne znam. Pitaj učiteljicu, brate, šta ti kažem. I onda ja ispadam derpe što neću svakom da kupim, što neću svakom da učinim. Pa ljudi, brate, pa ne mogu ja za sve da uradim. Ono, ne mogu ja sad svima vama da kupim YouTube Premium. Nećeš da koristiš Brave browser, nećeš da uključiš mozak, da koristiš neku modovanu aplikaciju, nećeš da gledaš, na primjer, reklame, a hoćeš da ti ja to instaliram. Pa idi, brate, kod SZ Mobile. SZ Mobile će ti uzme 30 evra, brate. Ja da sam malo pametniji, ne da odjebavam tako te ljude, nego samo kažem može, brate, može. Evo, ja ću vam ispričati, ja sam to radio nekada. Kada, na primjer, kupovina u Srbalja nije bila kao sad, svaka šuša sad zna za Temu, da kupuje na Temu ili ne znam, na AliExpressu. Znaš što sam ja radio? Evo sad ću vam kažem. Šteta što nisam to znao da unovčim. Ja sam među prvima u okolini gde se ja krećem, krenuo online da kupujem iz inostranstva. Kada je to bilo skoro nemoguće ovde kod nas. I onda šta sam radio? Otišao sam na kupujem, prodajem, otvorio sam oglas, za vas kupujem, uz procenat, lupam sad. I onda su mi se ljudi, ja sam mislio to, ljudi su mi se javljali, ja sam kupovao telefone ljudima, maskice za telefon, svašta sam kupovao. I uzimao sam procenat ljudima, znači sad lupam, ono, nešto što košta 10 evra, ja sam njima uzimao 500 dinara, brate. I ljudi su se meni javljali, ja sam ljudima kupovao, znači mojom karticom na njihovu adresu. Znači uzimao procenat. Znači ljudi su meni uplaćivali procenat, ja njima naručivao i onda razmišljao, majko mu, pa zar je moguće da je ljudima lakše da plate nekom tamo NN čoveku da se ne cimuju. Jeste, zaista je tako, ne znam. Šta me zeza sad ovo pojačava me se smanjuje, evo, to je to, moje osvetljenje sa Temua što sam dobio i radio neku recenziju, evo, koliko ga imam, par meseci već je krenulo da se ugaci pa se upali, majku mu, i onda sad ti uložiš pare u tako neke stvari i sad bi SZ Mobile rekao, kupio si Kineza, pa brate, ovo bi isto kupio i ovde po radnjama, tako da to je ta priča, brate. Tata, brat, kaže, Xiaomi 17 Pro Max u Kini, 12.512, 767 evra, za te pare zažmuri jeftiniji od svih flagshipova. Pazi, ja sam taj telefon u Srbiji kupio za manje para, verovao ti ili ne. I u početku sam se slagao s tim da zažmurim na neke stvari, ali onda sam shvatio posle nekog vremena da neću više da zažmurim, znaš, ipak u Srbiji 700 plus evra je mnogo para, da se ne lažemo.
za 700 i nešto evra mogu da kupim S25 Ultru koja će da kida i da sve radi kako treba, ne moram ništa da podešavam, neće biti na nivou 17 Pro Max, ali će sve da radi. A ovde moraš da si polu haker, da ti instaliraš neke stvari, da namestiš i opet to ne radi kako treba i ugasiš telefon i upališ ga i opet ti strkal ne radi, opet mora se zjebaš, tako da ko ne koristi, opet kažem, te neke stvari, gomila ljudi ne koristi te stvari, znači onda mogu da koriste kineske romove. Moj prijatelj Deki, ovom prilikom, verovatno je sad zaspao, on spava, kokoška, on voli telefone, koristi sve žive, nikada nije koristio jabuku. Ja sam ubeđen da bi njemu jabuka rešila sve demone. Onda kupi jabuku, on više ne bi menjao telefone. Zašto? Zato što on toliko malo koristi tih nekih stvari koje ja koristim, da bi njemu jabuka legla, što bi reklo, brate, ko dupe na nošu. Ne samo njemu, većini ljudi bi jabuka najbolje legla. I to mom prijatelju koji je kupio Redmi Note 15 Pro Plus. Znači onda ima pare, kupio bi jabuku i ako Redmi Note 15 nosi 5-6 godine, jabuku bi mogu nositi 10 godina. Pozdrav, brate, Herkules. Sad si mi nasmijao, dobro se nisam zagrcao. Kad sam pročitao, nagrnuo sam ovaj sajder i čitam, kaže, pozdrav, Sarpinjo, kralju Bangladeša, brate. Sunstorm batice, Sunstorm, da, Sunstorm boja, brate. Zna Savke šta valja, brate. Kaže, Smith, kaže, kamenjarke vole debele prste. Znaš šta kamenjarke najviše vole? Kamenjarke najviše vole pare, brate. Sad, da li imaš tanke, debele, male prste ili šta već, one samo vole pare, vrati, i jabuku. Ovo drugo ih manje, više nebitno. Da si deda, da si klinac, da si ne znam šta, jebi ga, samo da imaš keša i da kupiš jabuku, vrate, ti si onda bog za kamenjarke. Kaže Slobodan, pozdrav Sarpi, tvoje mišljenje između Pixel 10 Pro XL i Honor Magic 8 Pro. Honor Magic 8 Pro je bolji telefon, brate, po svemu. Pixel 10 Pro cigla. Honor Magic 8 Pro, brate, bolji telefon po svemu, da se ne lažemo, evo opet kažem. Da nije XL, ja bi izabrao Pixel 10 Pro zbog veličine, ali pošto je XL, Honor Magic 8 Pro bez dvoumljenja uopšte. 8 Pro je tata, brate, Pixel 10 Pro, 7 kamera, mid-range telefon, brate. Sa velikom podrškom. Cid kaže, što se tiče Huawei-a, ne bi ga džabe uzao, pa i ja isto, baš kažem. Ne sviđa mi se interfejs, a ima previše kompromisa da nije dobio sankcije od Amera, ko zna da bi danas bio, slažem se. Ali ko njima brani da podese taj njihov interfejs, da bolje radi taj EMUI, na primjer, ili ovaj njihov, opet stalno zabranjen kako se zove. Ko im to brani? Ok, zabranili su im Google i te neke stvari i čipove, ali što ne porade onda na softveru? Ne znam kakav je ovaj softver. Harmony OS. Volao bi da ga probam, brat Daki ga je probao. Planirao sam pre 2 nedelje brat Daki da mi bude gost u live-u. Nešto ga nema ovih dana, ovih nedelja, da se nešto nije desilo. Ako, brate, Daki gledaš ovo, javi se obavezno, da napravimo neki live. Ti si koristio Harmony OS, ti si čovjek koga ja ovako znam, mislim, bar preko Telegrama i ovako smo se upoznali, nismo lično, ali najbolje bi bilo da ti objasniš nama kakav je Harmony OS, zaista, kao operativni sistem. Ja ga stvarno ljudi nikad nisam vidio, pa da mogu kažem nešto. Evo, kaže brat, i meni kucanje na OnePlus 15 nije išlo, pa sam skinuo zaštitnu foliju, sad je super, evo vidiš, može i to da bude. Ako i bude koja sitnica na ekranu, za 2-3 godine nije vredno svakodnevnog nerviranja s folijom. U pravu si, brate, pa realno, ima ljudi koji su ja kažem picajzle, smeta im svaka crtica. Ja sam jako blizu da skinem ovu foliju, zašto? Zato što je prvo mamac za otiske prstiju. Znači, odvratno, stalno je muljava i prljava, znači, užasna je, evo pogledajte, ne znam, iz nekog ugla, ona je stalno muljava i prljava, ja to brišem non stop i čekam, valjda će sutra prekosutra da mi stigne konačno ta maskica i onda ću da skinem foliju i nosit ću ga bez folije, baš me briga, znači. Da će se pojaviti neka sitnica, neki ris, to me ne zanima, ali zaista telefon bez maske, bez folije, to je ono pravo iskustvo. To je što velika većina ljudi nikada neće da
da shvati kad ja kažem plastikanac. I ti koji to ne kapiraju, oni obično pišu u komentarima, pa šta ako je plastikanac, stavit ćeš maskicu. Ok, brate, ali ja ne pričam o maskici. Ja kad stavim maskicu, onda je svaki telefon isti. Da li je Sunstorm, da li je crni, zeleni, šareni, kakve veze ima, da li je... Trip je kad uzmeš telefon u ruku i osjetiš to hladno ili vruće ili nemam pojma, kad osjetiš taj aluminijum, to staklo, nemam pojma, osjetiš kvalitet. Kao naprijed kad uzmeš jabuku u ruku. Ljudi, da se ne lažemo, jabuku kad uzmete u ruku, to je ono da se upiškiš, od treći, kažeš, jebote, kako kvalitetno nešto. Jeste tako. A kad uzmeš nekog plastikanca, u njemu možda bude, ne znam koji procesor, ne znam kakav UFS memorija. Džabe, brate. To ti ko sad neka lepotica dođe nenašminkana, brate, u nekim ritama, brate. Ili dođe neka ružnikava, brate, ali se zato full montira i ti kažeš, jebote, vej kakva mačka, brate. To je to, ja to sve poredim s kamenjarkama, brate. Kaže Robert, pozdrav legendi i Starpiju, pozdrav Roberte, kralju. Kad čujem SZ ugasio bi YouTube, on brani Samsung. Pa dobro, brate, znači on brani Samsung, ja kad bi tako gledao, znači ovog lika danas što mi je ubeđivo da je Redmi Note 15 Pro Plus najbolji telefon i onda ima YouTube kanal, on bi bio još gori. Znači, čovjek voli, ceni, radi mu posao, zadovoljan je i nema nikakav problem. Ali ima ljudi koji su još gori, znači koji ne znam, koji ne pričaju da je Xiaomi 17 Pro Max najbolji telefon, nego je nekom Redmi Note 15 Pro Plus najbolji telefon. To je veći problem. Zamisli da te neko ubeđuje da je Samsung A36 najbolji telefon. To je malo ludilo. Možda ne kapira svako što bi ja teo da kažem, ali ja volim Samsung. Ja volim Pixel. Ali ja sam danas isto prozvan isto tako da sam da ne znam, ostrašćen i ne znam, Samsung, ja sam šaljivo dole napisao čoveku danas, pa nisam ti ja SZ Mobile, brate. Znači ja zadnji telefon koji sam nosio na računajući za recenziju kad ja nosim par dana telefon, zadnji Samsung koji sam ja nosio kao moj primarni telefon je bio S25. Kad? Prošle godine u ovo vreme, znači možda sam ga nosio 2-3 meseca, kraj priče. Ja od tad ne nosim Samsung i onda meni neko napiše kako sam ja Samsung, ne znam, ostrašćeni. Mislim, okej, znači, ja ti kažem, da, brat, SZ Mobile proba Xiaomi 17 Pro Max sa globalnim ROM-om, on bi sigurno ritualno spalio Samsunga, garantujem. Što bi rekao Burek, ajmo like, ne plaće se škrtice. Brate, to je neka posebna priča. Ajde sad ne pričam o mom kanalu, gledam ja druge podcaste, nemam pojma, i svi živi, ljudi lupite like, ja ne znam, evo, pričamo o tupi zuve stalno, ne znam, ljudima koji ne znaju da koriste ovo, ne znaju da koriste ono, ja im pričam uzmite ovo ili ono, a ljudima je teško da lupe like, ma ne bre ko mene, nego bilo gde, šta ti je problem da lupiš like? Da li ljudi to ne znaju, jel moram da napravim tutorial kako lupiti like, kako pomoći nekog kreatora, znači ne morate mene, bilo koga drugog. Imati dislike, ako vam se ne sviđa, lupi dislike, imaš ovako i ovako. Znači sviđa mi se, ne sviđa mi se. Ali ljudima je to veliki problem. Ja gledam, na primjer, analitiku kanala, znači ja sam prezovjan, vi kao pratioci mog kanala, ja prelazim 10%. Ja gledam mnogo veće kanale koji imaju stotine hiljada. Kad gledam koliko malo komentara imaju, koliko malo lajkova, ja prosto ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem da neko, na primjer, koji ima preko 100.000 pratilaca, ima manje komentara nego što imam ja. Meni puno srca, majke, ja stvarno ispod matematičkih kad gledam, imam veliki procenat i lajkova i komentara i deljenja, ja sve to gledam u analitici. Ali opet je to 10 do 15%, znači sad lupam od vas 152 koji ste trenutno u live-u, evo, koliko ima lajkova, sad ću da vam kažem, to vjerojatno ako ima, ne znam, 50, to bi bilo puno kapa, vrati. Aj, nema veze. Uglavnom, ljudima je teško da lupe like, vrate. Pre bi ti opsovali mater i kunuli ti decu nego da ti lupe like. Ali eto, vrati, kažem, nekom je to skupo, vrati. Ne morate meni, lupajte drugim ovim kreatorima, šta je to problem?
I onda ja pozivam, lupi like, evo, sve vreme ide gore, ovaj Kajron lupi like, zaprati, podeli video, lupi like, zaprati, podeli video, ovde se za mojih sati nešto, evo, sati 20 minuta, bit će, na primjer, 500-600 pregleda, nemam pojma, i osjećam će biti jedno, ne znam, 50 lajkova, možda 100, brate, šta je to, je? Koji je to procenat? Ali dobro. Što kaže Burek Light, jebi ga, brate, izgleda da nekom žao, ili neko neće namerno ti lupi, ne dam ti like, pa, ili možda je, znaš šta je to možda? Nisu prijavljeni na YouTube-u, pa i ne mogu da lupe like, jer ti ako gledaš YouTube, a nisi prijavljen, ili ako gledaš neku aplikaciju gde nisi prijavljen, ne možeš da bookmarkuješ, ne možeš da lupiš like. A ne verujem da su ljudi toliko pametni, pa da svi koriste onaj new pipe ili tako nešto, pa da ne lupe like. Mislim, ja bih volao da velika većina ljudi koristi new pipe i tako te neke aplikacije, pa bi to razumeo. Ali da koristiš YouTube na tvom Android telefonu i da ne možeš, ne meni opet kažem, da nekom drugom kreatoru lupiš like, onda stvarno jebi ga. Kaže, kamenjarke sve više ima ih svuda, brate, da znaš, kamenjarke je toliko puno, da se mi onda čudimo što, brate, nas preplavljuju ovi iz Bangladeša, nemam pojma. Oni čuli, brate, ovde po Srbiji, ljudi sve matori, ne prave decu, ne žene se, ne udavaju se, postaju kamenjarke, brate, onda će oni doći ovde i preplavit će nas sa 15-20 godina. Ja se nadam da ću biti na onom svetu, da to neću doživeti, da ovde dođe, nemam pojma, ovde u ovom mom Bangladešu da budem manjina, brate. Što se tiče, nisam neki rasista, nisam ništa, brate mili, ali ne bi volao majke mi da danas sutra da mi zet zakuca na vrata neki iz Bangladeša, brate. Da se nalažemo. Kaže, Huawei je propustio priliku da drastično smanji cenu, slažem se, u najvišoj klasi i tako napadne tržište. Kada već stavljaju čip star 10 godina, ne mogu da ga prodaju po enormnim cenama. Evo, to ono što kritikujem Xiaomi, ja bih volao da pitam nekog genijalca iz Komunističke partije Kine, kada dumpinguju cene svega, znači oni prodaju na tržištu sve ispod cene, uništavaju razna tržišta na ovoj planeti, em što nas zagađuju, em što nas truju, uništavaju nam proizvodnju. Znači, ovde u Srbiji konkretno je uništena prvo tekstilna industrija, uništeno je sve živo, sve što nam je zagađeno, ovaj vazduh, vode, sve, to su sve oni uradili. Ja bih volao njih da pitam, ok, sve to razumem, nisu oni krivi su ovi retardi što su im to dozvolili. Što onda ne dumpinguju tržište sa Huawei telefonima, da kažu, ok, važi, lupili ste nam sankcije, mi ćemo sad da instaliramo neki ROM na telefon, kao onaj AOSP, vanilla Android ćete dobiti, naprimjer, neki custom ROM, pa vi sami ubacujete Google servise, znači ne to da kažu zvanično, nego da daju ROM neki sa otključenim bootloaderom, da vi možete sami da mi skidamo, ubacujemo što hoćemo i, brate, neka daju cene ono najniže moguće da preplave tržište. Ja verujem da bi ustrali sve ove. Ali ko sam ja sad da im dajem tu ideju? Ili, brate, ti? Kad će oni, na primjer, ako dođe do te ideje, oni da se obogate, a mi ćemo opet biti siromašni, brate. Kaže, to za lajkove je mentalitetski problem. Jednom sam streamovao nešto i algoritam je bacio stream nekim strancima i broj live-ova je bio 20 puta veći nego inače. Ne znam šta bi ti rekao, brate, to izgleda onaj problem, neću namerno da mu, gledam ga zato što nemam svoj život, znači smrdim, nemam pametnija posla i ne dam mu like iz inata, ma neću da mu dajem like, nek crkne, brate, to je to, nek komši crkne krava, tako i ono, gledaš Starpi TV i teško ti lupiš like, nek si živ i zdrav, brate. Miodrag Ristić kaže, pozdrav Starpi, pozdrav Miodraže, legendo. Kića kaže, Smart you bro, brate, Smart you bro, evo, ne znam, ja ne smijem da pričam o ti nekim, mada, što je da ne pričam, baš me briga, mislim, ono, neću da vam pravim tutoriale, jer to ne smijem, ali mnogi su mi pisali o Brave browseru, mene je mrzelo, pravo da vam kažem, da ga instaliram ovih dana, sam posvetio sebi malo više vremena, koristim Brave, i ono, na primjer što sam pravio onaj tutorial kako da gledate strane kanale sa titlom, prevodom, ispustio sam Brave. Brave je sjajan. Znači na Brave-u vi možete da gledate, na primjer, sve moguće sa prevodom, lutka radi, ali, brate, treba, ne znam, izdvojiti, recimo 5 do 10-15 minuta da malo to pročačkaš. Ali ljudi to neće, brate.
I onda će ljudi da gledaju na njegovom jeziku, da li je srpski, hrvatski, koji god jezik i gledat će samo to, gledat će reklame, gledat će sve živo i nerviraju se. Ja, na primjer, gledam neke streamove, gledam neke podcaste i onda ljudi pljuju, da, kukaju, ko sad, na primjer, u komentarima, samo reklame izlaze, ja gledam, i nije to jedan čovjek, onda gledam, pa jebate, mnogo ja očekujem, bre, od ovog naroda, mnogo, previše. Pa zar je moguće da ti koristiš internet, da te ne mrzi, ti gledaš, na primjer, neki kontent, na primjer, čovjek priča, nemam pojma o čemu, o ekonomiji priča, ne znam čemu, i ti ne možeš da se koncentrišeš da to slušaš ili o sportu, ili nemam pojma, i ti kukaš kako gledaš reklame. Pa i treba gledaš reklame, bre, ti nisi ni za YouTube, ti si, bre, za Pink, za Happy, za Informer, ti si za to. Kako ja nekom da objasnim kako da gleda filmove bez reklama, kako da gleda sve džabe? Ljudi neće da uče ništa, ja bi to svima da pokažem. Ali šta vredi, ja kad bi napravio takav video, ja verujem da bi taj video imao 1000 pregleda i to bi bio plafon. Zato što ljudi to ne zanima. Lakše im je da plate Netflix, da plate sve moguće kanale, ono ko moj burazer, on je platio najskuplji onaj paket da ima sve moguće kanale, ja to sve gledam džabe. Mislim, ono, kao ja mogu, evo, da mu to objasnim, da plati pivo, da popijemo pivo, da ga sve to naučimo, ono neće, brate, neće. Pa plati onda JTL-u, SBB-u, MTS-u, nemam pojma, i gledaj reklame. Pušta čovjek deci crtače i non stop izlaze reklame. Ja razmišljam, majko Božja, pa to samo košta 820 dinara u Srbiji, 820, to je 819 dinara, ja plaćam mesečno. Ali to je skupo, jebate. Skupo ti da daš 820 dinara, a nije ti skupo da daš 5000 dinara, na primjer, za neki paket kablovski. Gde je tu računica? Jebi ga. A Bokice, vidiš, popravili se ljude, ja znam zašto ih kritikujemo. Pazi, da ne kritikujemo od 149, ne bi bilo 91, bilo bi 25. Tako da ljudi, eto, hvala vam što ste povećali procenat lajkova, brate. A verovatno je procenat i dislajkova, ali nema veze, ljubi vas, brat. Skroz okej. Kaže, Brave browser postoji već godinama, imao sam ga jedno vreme, ali nešto mi smetalo, pa se vratio. I meni smeta, meni se ne sviđa prepuni neki gluposti, razumeš, ono. Znači, nije onako daš kad uđeš kao Google Chrome, nego ono, brate, izbacuje mi razna neka sranja, brate, ono. I mene to smara, ja sam to probavao isto na laptopu. I uvek mu nalazim neku manu, zato što vada ja znam to da koristim na neke druge stvari, pa mi Brave ne treba, ali ja sam hteo, pošto Brave nije zabranjen, Brave imate da skinete na Play prodavnici, i onda sam hteo da napravim neki video, da napravim neki tutorial kako koristiti Brave browser. I onda razmišljam, pa tek onda, brate, sam sebi napravio medveđu uslugu. Ti koji neće da lupe like, oni će onda da gledaju i moje videe bez reklama, onda od njih nema nikakve koristi. Znači, ne pišu ništa, neće gledaju reklame, ja neću zaradim pišljivog centa, ništa. I onda namišljam, pa što bi ja njima pravio tutorial za Brave? Pa pitajte Gemini, pitajte, ne znam, ChatGPT, ne znam, kucajte malo, bre, ono, ne mora znate engleski jezik, možete sve na vašem jeziku da saznate kako se koristi Brave. Naćite sigurno neki tutorial na nekom forumu ili na nekom drugom YouTube kanalu. Kaže, Herkules, kaže, sad bi gledao bez reklama ovaj tvoj live, ne bih tebi pomogao, valjda imaš neku zaradu od tih reklama, koliko toliko. Pa to je ono što sam vas molio, bar kad gledate moj live, gledajte sa dosadnim reklamama i gledajte sa zvaničnim YouTube aplikacijama, zato što samim tim pomožete moj kanal, znači od vas 150 i nešto, zaradit ću možda, ne znam, $1,5. Da ne bude baš da nemam ništa. Nekako lepo je, bar kad ti legne neki cent. I YouTube to voli, brate mili, tako da. Nije obavezno, ali ono. I kad gledate sa premium nalogom, isto kreatori dobijaju 1% zarade. Znači vi ne gledate zvanično reklame, ali YouTube iz tog premium fonda daje kreatorima. Sad ne znam koliko, nije ni bitno, manje bitno. Gde si, Zdravko Legendo? Kako u Zagrebu, šta ima, brate? Ima na YouTube Android i ima like kao na mobitelu, mora se prijava računa. Pa da, mora se prijaviš, to je to. Misli na Smart TV Android.
Predrag Polić, Zesi, Predrag Ž, pozdrav Sarpi za tebe i sve ostale normalne ljude, evo like ovde na kanalu, hvala brate moj, ja kažem, bitno je samo su normalni ljudi, brate, džabe i da ti je neko brat rođeni ako je nenormalan. Da ti je otac, da ti je majka, da ti je dete, ako ti je nenormalno džabe to, znači ja opet kažem, meni su draži normalni ljudi, pa makar nikad ih vidu u životu, da znam da postoje, nego neko ko mi je blizak ako je nenormalan. A mnogo je nenormalnih ljudi. I sve je više i više imam. Kaže Miroslav, šta misliš, jer ima smisla preći sa S25 Ultra na S26 Ultra kad izađe? Nema smisla nikakvog, brate. Jedino ako tebe baš demon toliko tera, ako ti to toliko želiš, pa da aj sačekamo da izađe S26 Ultra, realno, ne znam šta bi ti rekao. Ako je neka mala doplata, da ne moraš daš mnogo para, pređi, brate, ali realno vidjet ćemo, aj sad, sačekat ćemo još par dana da izađe realno, ali smatram, ne znam šta će S26 Ultra toliko više da ti da bi sad ti, ne znam, taj tvoj prodao u pola cene i doplatio ko zna koliko da bi prešao novi model. Ne znam šta bi ti rekao. Nekom vredi, nekom ne vredi, ja ti ovako generalno kažem, ne vredi, vrate, preći sa generacijom na generaciju nikako, vrate. Mega Kareli kaže, Sarpi, tako je bolje platiti premium YouTube-a, ja ga koristim na 4 uređaja i prezaljan sam. Pre sam uzimao sa Instagrama, ona varijanta jeftini nalozi, ali svi su prevara, brzo ukinu posle 3 meseca. Pa evo ja to pričam ljudima, znaš kako mene ljudi gledaju? Kao ribici u akvarijumu. Znači ljudi sede ovako, možda zamislite, evo sad, ja pričam vama, ja vas ne vidim. Ja sedim ovako i sede 5 ljudi. Ja im kažem, evo vas 5. Dogovorite se vas 5, jedan neka plati i platite za cijelu godinu premium. Znači, oko 4-5 ljudi mogu da imaju s onom porodično. Ja tako beš, ja imam onaj najjeftiniji, znači imam samo jedan nalog, zato što moja ćera ne koristi YouTube i šta će meni za više naloga. Pametni ljudi, 4-5 kupe, znači one od koliko, 10 evra mesečno, brate, i 4-5 ljudi imaju premium. Za neke smešne pare, brate. I oni me gledaju ovako, otvorenim ustima, ko Ramuš Haradinaj u Hagu kad se pojavio. Tako mene gledaju, brate. I kako ja sad nekom objasnim, znaš, kada neko potroši 1000 dinara dnevno na pljuge, brate, ja teško mu da ne znam, od tih 1200 dinara, znači treba da 200-300 dinara mesečno, jebote, znaš, kao ne daj Bože da 5000 dinara za kablovsku. Kaže, meni trenutno najbolji browser Microsoft Edge, ubacili su podršku za ekstenzije pa se može ubaciti Unblock Origin, pazi, nisam ga probao, ja ga imam u laptopu, nikad nisam koristio ni jedan Microsoftov, ja njega koristim, brate, kad instaliramo Microsoft koji onaj Explorer, brate, da skinem Chrome, to mi neka navika, znači meni samo zato služi, brate. Ali čuo sam kao da je okej, ali kao, nemam nešto vremena sad da ga nešto probam, što bi prelazio na nešto drugo kad meni Chrome radi odlično posao, brate. Miloš, kaže, ali vredi sa S34, ne znam, S34, vjerojatno si pogrešio, možda misliš A34 ili nemam pojma. Eno, pozdrav iz Petrinje, pozdrav za Petrinju. Chris kaže, i ja sam više puta Brave probao pa obrisao. Koristim Chrome i Samsung browser za AdGuard DNS, ne vidim reklame, a za YouTube se već zna. Ja sam probao, kažem ti, opet Brave ne koristim, ja zadnjih par dana koristim Brave na mobilom. Ne znam, evo, da li mi je ovde instaliran ili na Nordu, brati, ili sam ga obrisao umeđu vremenu. Ne, šalim se. Koristio sam ga na ovom Redmi Note 15 Pro Plus, na njemu sam bio ubacio Brave zato što ona je ubija sa reklamama, znači ubija sa reklamama, mislim ja znam to da pogasim, ali kako ja da objasnim nekom koga ništa ne zanima, znači onda bi bilo, vidi, ja ubacim ljudima i private DNS i onda, na primjer, desi se nekad da private DNS nekad, na primjer, pola dana ne radi ili ne radi, na primjer, sat vremena ili ne radi ceo dan. Možeš zamisliš da ja ubacim svima tako private DNS, pa znaš šta bi to bilo, zvali bi me ko da sam call center, ko da sam, nemam pojma, ko da radim na hotline-u, jo, brate, ne radi mi ono, onda bolje kažem, nemam pojma, ne znam ja to, ti namestim i zdravo, mislim, bolje je tako. Ili bi, brate, trebao da ubacujem ljudima private DNS, browser i, brate, kad se nešto prejebe da im svaki put ovako pušima 10 evra.
Ali znam kakvi su naši ljudi, onda bi se naljutili, uvredili, nemam pojma, tako da, ne znam šta bi ti rekao. Kako ja da naučim nekog gde da uđe i da podesi private DNS? Nekad, znaš, ako kucaš ono AdGuard ili nemam pojma nešto od toga, neka zna to da zeza. Šta bi taj neko ko ne zna, na primjer, odradio? On bi, brate, zvao mene. I onda bolje, brate, da se ne bakćem s tim stvarima. Zato što taj neko neće to da nauči. Jebi ga, brate, tu onda nema pomoći. Kad neko nešto neće da nauči, onda jebaj ga, brate. Kaže Miroslav, vidio sam neki dan na Njuškalu oglasniku, lik prodaje 17 Pro Max. iPhone Silver boja je kupio u naranđastoj boji. Ima nas baš svakih. Ima nas, brate, svakih. Što bi ono, ima onaj šaljivi video, kod nas svuda na svetu ima budala, ali izgleda kod nas je centrala, brate. Mislim na Balkan generalno, ne samo na Čacistan, brate. Rakija, desi Rakija. Kaže, ima ekstenzija YouTube Remote na Brave. Kontrolišem YouTube na PC putem telefona, ne mora da ustajem iz kreveta. Svašta nešto ljudi ima, dosta stvari ni ja ne koristim. Evo, pre neki dan sam se zezao i planiram možda da napravim video konkretno kad sam jednom govorio o ovim aplikacijama koje se ne koriste, uglavnom, na primjer, kad kažemo ono, Google aplikacijama raznim. Sad, jako mali procenat ljudi zna kako se koristi, na primjer, konkretno na šta sam ono mislio, na ovaj Find Hub. Krenuo sam malo da čačkam o tome, nisu mi neke stvari bile jasne, naravno, pitam malo Gemini, malo sam krenuo da istražujem, na primjer, pa mi jako to bilo zanimljivo, to odavno postoji. Da on emituje Bluetooth neke talase da jako malo troši bateriju, čak i kad je telefon ugašen. I dobra je stvar, na primjer, ako izgubite telefon, ako vam ga neko mazne, da pomoću, ne znam, tih nekih, kad neko prođe, to ne zna ni ljudi koji, na primjer, koriste te neke telefone, na primjer, ti ćeš zagubiti telefon, ispašće ti negde, zapašće ti negde i sad neko ko bude prošao pored tvog telefona, taj telefon će uz pomoć Bluetooth veze da se poveže sa nekim telefonom i poslije će ti signal gde se nalazi. Možda ja sad sam neprecizno to malo objasnio, ali i meni te neke stvari nisu jasne. Krenuo sam malo da čačkam te neke stvari o tim nekim aplikacijama koje mi svi imamo, a ne koristimo ih. Ma nije samo to. Postoji dosta aplikacija koje ljudi ne znaju uopšte čemu služe, pojma nemaju, a imaju ih u svakom telefonu. I ono, šteta je, znaš, ti kupiš neki telefon i taj Redmi Note 15 Pro Plus ima svašta. Ali džabe, znaš, kad taj neko koji ga kupi, njega to ne zanima. I onda njemu isti đavo da li kupio flagship, da li kupio Redmi Note seriju ili kupio, ne znam, neki telefon od 100 evra. Njemu je to isto. Tako da ono, ima dosta tih stvari koje mi ne znamo. Ja sam kao malo napredniji korisnik. Ja ne koristim brdo aplikacija. Ne znam kako se koristi. Nikad ih nisam koristio. Ali ne bi bilo loše, naprimjer, da se napravi neki video, da, naprimjer, napravimo Google bloatware aplikacije čemu služi. Ne ove Xiaomi, Samsungove bloatware aplikacije, nego da napravimo Google bloatware aplikacije, kad kažem ima puno bloatware aplikacija, onih fabričkih preinstaliranih, pa da napravimo svaku aplikaciju. Ova aplikacija čemu služi, kako se koristi, ili nemam pojma, mislim da možda bi to bilo zanimljivo. Možda je to moj trip, a možda i ne bi bilo zanimljivo. Što kaže Bokica, neće čaci da uče. Pa naravno, pazi, da oni hoće da uče ne bi bili čaci, nego bi bili đaci, brate, i to je prosto, brate. Sve si rekla, Boko, sad si me totalno, ono. Za Android daleko najbolji internet preglednik je Opera. Nula reklame, još možda drugih stvari. Pazi, Operu sam koristio davnih dana na desktop računaru. Operu nisam koristio nikad ni na jednom Android telefonu. Hajde da probam, pa da vidimo. Mada ono, mrzi me pravo opet ti kažem da prelazim sa nečega što mi dobro radi, da prelazim na nešto drugo i da ponovo učim, ono, vidjet ćemo, možda probam. Mada sam ja ono, što se tiče u tom Google ekosistemu, ja volim sve Google-ovo, znači ja sam nekako koristio dugo godina Chrome OS, znači imao sam onaj Chromebook sam imao. I
jedva čekam, na primjer, ne znam da li ste ispratili vi, da treba da se pojavi uskoro Aluminium OS. Ja navijam za te stvari. Mislim, još to zvanično ništa nije, znači Aluminium OS je mešavina, koliko sam ja razumeo, Chrome OS-a i Androida. Ako to izbaci Google, takozvani Aluminium OS, on će biti konkurent Apple-u i Microsoftu. Znači, koliko sam ja razumeo, onda ću moći da instaliram, na primjer, Aluminium OS na mom laptopu i da bude pravi onaj ekosistem kao što je Apple, na primjer. To bi po meni bila prva liga, to Kinezi rade, na primjer, sa Harmony OS-om u Kini. Znači, oni prave ekosistem i to mi se jako sviđa, na primjer, pratim nekog, ne znam ja, Amerikanca, ne znam ja šta je, nije ni bitno. On živi u Kini i ima taj Harmony OS ekosistem. Znači, Harmony OS nije samo zamena za Google, nego jednostavno to je, oni prave ekosistem gde će biti sve, i automobili, i satovi, i ne znam, svetiljke, svi kućni aparati. Ja, pravo da vam kažem, dosadio mi, znači, Microsoft Windows i volao bi da se pojavi Aluminium OS i da pređem na to. Ja bi to volao zaista da to zaživi i da bude pravi onaj Google ekosistem. Znači, da ne bude ono, samo Jabuka ima taj ekosistem, ima i Google, ali fali Google-u taj operativni sistem da nije Chrome OS, zato što je tu igračka. To je samo za multimediju, tu ne može se radi ništa. Ja mislim da taj Aluminium OS bi bila prava stvar, da bi malo razmrdalo nešto, da ne postoji samo ono Windows i Linux. Volio bi da bude taj Aluminium OS i da se pojavi naravno Harmony OS na globalu. To bi bilo top. To bi malo razmrdalo tržište po nekom mom mišljenju. Ja bi to, u stvari, možda je to moja želja, ja bi to volao. Kaže, smartphone Hrvatska nešto priča o savitljivom iPhone-u. Ja u to ne verujem, jer će se to kvariti kao i svaki foldable. Pazi, nemam pojma da se kvari, da se ne kvari. Ako se to pojavi, možda zamisliš koliko će to košta. Zamisli, pošto je to skupo i kod Androida, kod Samsunga koliko to košta, zamisli kada Jabuka izbaci takav neki telefon, to će košta $5.000. Ko će to od nas da kupi? Malo, brate, ljudi. Evo, mora se završi, brate, ovo je da se završi live. Ajde, bacimo pogled još na par pitanja. Sat i 42 minuta, brate, preterao sam opet. Kaže Ivan Živković, pozdrav Ivane, pozdrav, jel volji po tebi Poco F7 Ultra ili Samsung S25 FE? Nijedan i drugi nisam imao. Poco F7 Ultra video sam i čuo sam da su se neki žalili da im je crko ekran, brate, vrlo posle kratkog vremena. Da je imao problem sa crkavanjem ekrana, znači, ja sam to čuo, nisam video, Samsung FE nisam imao, ali na neke duže staze, sigurnija ti je priča da uzmeš Samsung S25 FE. I imat ćeš dugu podršku i Samsung, ipak, taj Samsung je, brate, možda nije bolje po svemu, ali je, brate, ozbiljniji telefon, nema šta, on lako zaokruženiji. Da ne moram mnogo da razmišljaš, da će ti crkne nešto, brate, Samsung S25 FE ti je bar ovde kod nas zvanično. I relativno i nov model. I ima sve što treba da ima telefon, brate. Eno, kaže, ja imam Operu, uvek imao sam na mobitelu, na primjer, kada sam znao gledati Balkan Info, puno bilo reklama, Opera pusti prvu reklamu i posle nije bilo. Nadam se da si unsubscribe-o taj Balkan Info Čaci kanal, znači ko nije, brate, ja pozivam sve, da sve te Čaci kanale, prestanu da gledaju, zato što, brate, oni zarađuju silne pare, brate, a furaju nam take retarde, lažu nas svim i svačim, znači, a ti kanali toliko prave para, toliko zarađuju para, i ja sam taj kanal gledao godinama, znači, ispirao mozak sa raznim retardima, i kad sam otpratio te neke kanale, veruj mi, mnogo mi je bolje u životu, znači, take kanale otpratite ljudi odmah, bit će vam odmah sigurno mnogo bolje u životu, znači, da ne gledate ta sranja, bolje, brate, šetaj se, ne da gledaju u plafon, nego gledaš tako neke retard kanale. U početku jesu bili zanimljivi, bili su nešto novo,
ali sad, brate, oni su to toliko zlo, ne sad, nego za njih ne znam koliko godina, ne samo oni, mnogi kanali su teško zlo, brate. Evo ja pre neki dan igrao sam se sa onim custom romom, znači ceo dan sam izgubio. Nisam čitao vesti, nisam pratio ništa. Uveče, meni mozak čist, spavam kao dete, ujutru idem na posao i razmišljam, jebote kako mi meni bilo lepo, ja ceo dan se drndao sa telefonom, sa custom romom, nisam čitao vesti, nisam gledao dešavanja, nisam ulazio na Reelse, nisam ulazio na YouTube, nisam gledao podcaste i meni odmah lepše bilo. Što se tiče TikToka, TikTok više ne koristim, tu sam se skinuo, sledeće što moram se skinem, to je Instagram pod hitno, znači on mi sad najviše vremena oduzima. Opet gledam, ti Reelsi nisu toliko odvratni koliko je TikTok odvratan. Ako hoćete se neki savjet, evo da se skinete malo sa tih nekih gluposti, pod jedan obrišete TikTok odmah, sledeće što treba brišete to je Instagram, znači. Onda se zadržite samo na YouTube-u i tu gledajte da što manje gledate razne idiote. Ljudi, ne bi više da vas maram. Evo, brate, da pročitam još 2 komentara i završim. Damir Hasić kaže, bolje otići u prirodu, od toga neće glava zaboliti sigurno. Upravo to, brate moj, sve manje i manje, brate, odlazimo svi u prirodu. Ja sam poprilično demonizovan, ja sam jedan od najvećih, najgorih, razumeš, što se tiče toga. Mene je zvala jednom prilikom, to sam pričao u nekom live-u, neka istraživačka agencija i pitali me kao koliko vremena, šta koristim, mobilni, i pitali me koliko dnevno si ti online. Ja kad sam rekao, na primjer, bilo mi glupo da kažem samo kad ne spavam, ja sam online stalno i rekao sam ženi toj koja me zvala, rekao sam 10 sati. Ona rekla, molim, ona ne može da veruje, a ja mislim su sebi šta 10 sati, pa ja sam minimum 15 sati online, tako da nisam ja mnogo sjajan, brate, ja sam demonizovan, ne daj Bože, znači ja sam kad se probudim, odmah telefon dok se ne onesvestim, znači telefon, laptop i sve živo, samo televizor ne, brate. I onda, znači, nekom to objasniti, a gomilo ljudi koje ja poznajem, oni prave 10 sati screen time-a, 7,5, 6,5, tako da, brate, većina ljudi koji prate ovaj kanal su teško demonizovani. Evo ga, brat, SZ Mobil. Kaže, vidim, Sarpi priča, SZ Mobil ne zna. Htjeli bi vi to da prihvatite ili ne, Apple je tehnološki lider u mobilnoj industriji, pa za njim i Samsung, Xiaomi nikad neće biti na tom nivou, može biti Ultra Pro Max. Brate, nećeš da mi pokoriš veće, nećeš da me uzeraš nikako i neću da gledam tvoj video sa Jabukom 17, šalim se malo, već si ti meni živi zdrav. Da je Apple to, brate, ne znam šta bi ti rekao, znači za mene su lideri Kinezi, brate, Samsung, Jabuka i Pixel, ne znam šta bi ti rekao. Ja da mogu, ja bi njih ugasio, brate, ovako jednim dugmetom, ali ne mogu, brate. Ali da si mnoge stvari u pravu jesi, da si potencijalni latentni jabučar i to jesi 100%, verovatno sam ja, brate. Da Jabuka ima Android, verovatno bi koristio Jabuku. Tako da ljudi, šta vam kažem, pozdrav za SZ Mobile, pozdrav za sve normalne ljude. Vidimo se ljudi u nekom sledećem videu, možda i sledeće nedelje sa SZ Mobilom u live-u, zašto da ne. Evo, tamo da ga se poželite, brate, pa da ga izbombardujemo sledeće nedelje, zašto da ne. Ljudi, laku noć vam želim, puno pozdrava od Sarpija, ljubi vas brat, evo vam pustim još jednom spot, pa da se odjavljujem. Realne recenzije, brate, kamere, noću teški uslovi, sve puca. Iz Kaludjerice do Bangladeša, priča se zna, prebacivanje sa senzora na senzor, to je ta moć. Jabučari plaču, Android je tata, jabučari plaču, Android je tata, imamo sve, Android je tata, Android je tata, Android je tata. Puno pozdrava from Bangladesh, Kaludjerica. Bye bye.